Poštovanje, dragi gledaoci, pratite prvu web konferenciju koju organizuje Forum pacijenata Srbije pod nazivom TUSU, vakcinakcija. U jeku je masovna imunizacija naših građana. Po nekim statistikama se govori da je više od 300.000 ljudi već vakcinisano. Samim tim i pored čitave korona krize probudila su se mnoga pitanja, mnoge nedoumice, razvili su se neki novi strahovi. Forum pacijenata je to prepoznao i odlučio je da pomogne udruženjima koliko je to moguće i svim građanima koji imaju neku primarnu bolest, koji su u nekim nedoumicama u vezi vakcine, da pokušamo da dobijemo odgovore. Moje ime je Anđelka Popadić i nalazim se trenutno na Univerzitetskoj dečijoj klinici u Tiršovoj i prvi gost koji ujedno i otvara našu web konferenciju jeste upravo imunolog dr. Srđa Janković, koji će započeti ciklus odgovaranja na pitanja svih zainteresovanih građana koji su se javljali Forumu pacijenata Srbije. Doktore, dobar dan. Dobar dan. Evo, ajde odmah na početku da vas pitam kako ste. Kakva je situacija, kako se snalazite u ovom ludilu? Dobro, hvala. Trudimo se naravno da što više toga uradimo, što više pomognemo i naravno nadamo se da ćemo videti u narednim danima, mesecima i tokom ove godine i neko značajnije poboljšanje. Da, mnogo je bilo priče pre nego što su se pojavile vakcine, kako će se pojavom vakcina upravo malo stišati situacija sa koronavirusom. Kada mislite da to može da se očekuje? Pa, u perspektivi svakako može da se očekuje. Vakcinacija jeste veoma važna metoda sprečavanja zaraznih bolesti i sigurno će na duži rok promeniti tok ove pandemije. Ali naravno ništa se neće desiti onoliko brzo koliko mi to želimo, niti preko noći i naravno da sve preventivne mere moraju da ostanu do daljnjeg na snazi. Evo, moram i da vas pitam odmah, da li ste se vi vakcinisali? Da, naravno, onog trenutka kada je po rasporedu došao na mene red i kada je vakcina stavljena na raspolaganje mojim koleginicama i kolegama u dečijoj klinici u Tiršovoj i ja sam se među njima vakcinisao. Dakle, i osoblje je, u toku je i vakcinacija vašeg osoblja? Da, trebalo bi da primim u nedelju i drugu dozu. Da li ste imali nekih neželjenih reakcija? Koju ste vakcinu inače vi primili? To je bila Pfizer-BioNTech vakcina, ali ja želim da naglasim da je ona prva raspoloživa bila u mojoj ustanovi. Inače ne bih birao ni jednu određenu iz prostog razloga što sve tri koje su trenutno na našem tržištu imaju dokaze da su delotvorne i bezbedne. Vrlo su male razlike u nijansama u odnosu na studije delotvornosti, ne može se još reći koja je bolja, a sve tri su bezbedne podjednako, što je veoma važno. A kažite mi, da li ste vi imali neka neželjena dejstva? Sad svakakve se priče javljaju povodom tih neželjenih reakcija nakon vakcine. Da li ste vi imali neka neželjena dejstva? Lično ne, apsolutno nikakvu reakciju, bar ne na prvu dozu. Naravno, a ono što se najčešće javlja, to su blage reakcije u vidu crvenila, možda otoka ili nekog bola na mestu uboda, povišene temperature, sve drugo je veoma retko. Da, verujem, ali evo recimo doktore, mi s obzirom na to da Forum pacijenata stoji za cele ove web konferencije, njima su se, to je krovna organizacija koja okuplja više od 35 udruženja pacijenata i mnogo je pitanja, ja sam pokušala da izvučem najznačajnija, neka se i ponavljaju pa ćemo to sumirati možda u jednom konkretnijem pitanju. Uplašeni su pacijenti, ima dosta njih koji imaju neku svoju primarnu bolest. Kako je vaše iskustvo sa vašim pacijentima? Da li su u strahu? Šta ih savjetujete? Tu su i deca osetljiva grupa, roditelji. Kakva je situacija? Pa moje iskustvo u ovom trenutku nisu primenljiva. Konkretno je radim u pedijatrijskoj ustanovi, a deca za sada ne primaju ovu vakcinu, ne zato što ne bi bila bezbedna i za decu, nego što ona prosto nije ispitivana kod dece i ne možemo etički da je primenjujemo, niti zakonski. Naravno, moje iskustvo, međutim, sa kolegama, prijateljima, svima onima koji pacijentima, drugih kolega koji mi povremeno postave pitanje kao imunologu, su da zaista ima dosta strahova, od kojih je velika većina potpuno neutemeljena i neosnovana. Dakle, napravljena atmosfera u društvu, kao da je vakcinacija nešto strašno i opasno, pa sada čak i oni koji se vakcinišu negde doživljavaju to kao nešto što nosi velike rizike, u stvari vakcinacija nosi najmanje rizike od svih metoda u medicini, a najveću dobrobit. To je dobro da se setimo. Naravno, nulti rizik ne postoji. Da se baš
neko sredstvo primeni, a da nikada nije izazvalo neku ozbiljnu neželjenu reakciju, to ne postoji. Znamo da su i vakcine sposobne da izazovu, na primjer, težu alergijsku reakciju, ali otprilike na milion datih doza se tako nešto pojavi. A to je zaista ređe nego na većinu lekova, uključujući i lekove koje svakoga dana primenjujemo ne razmišljajući, koje uzimamo bez lekarskog recepta. Tako da ja ne bih zaista mogao da se složim sa načinom na koji se diskutuje o vakcinama u poslednje vreme, a to znači ne samo od ove pandemije, nego u jednom dužem periodu, kao da je stvorena društvena klima da je vakcina nešto strašno, vakcina nije ništa strašno, a nisu strašne ni zarazne bolesti ako protiv njih imamo vakcinu. Tako je. Ali evo, otvara se tu i pitanje da li je moguće, dok smo još na temi neželjenih reakcija, da sada trenutno bude bezbedna, da se u nekom narednom periodu ili u nekih nakon godinu dana, dve godine pojave neke neželjene reakcije zbog posledice vakcine? Vakcine se ne zadržavaju dugo u organizmu i one naravno pokreću imunski odgovor, postoji neki vremenski okvir tog imunskog odgovora koliko on traje. Koliko je, recimo, izvinite što prekidam, koliko imunitet traje? Može da nastane. Naravno, treba razlikovati pamćenje, odnosno imunsku memoriju, za koju nam je cilj da traje što duže, od samog odgovora, odnosno aktiviranje imunskog sistema koje ima iz rezultata između ostalog i to pamćenje, koje mora da se desi ipak neposredno nakon davanja vakcine. Kažem neposredno, ne mislim naravno baš istog dana, ali mora da se desi u relativno kratkom periodu pod reakcijom na vakcinu. Smatra se nešto što nastaje najčešće do 3 nedelje, ali može i do 6 nedelja po vakcinaciji neka odložena reakcija da se eventualno u kasnijoj analizi pripiše delovanju vakcine. Sve drugo, sve što se javlja kasnije, nije efekat vakcine iz prostog razloga što vakcine ne ostaju u organizmu i ne mogu da pokrenu imunski odgovor sa takvom zadrškom. Naprosto, ako se nešto desi, mora da se desi u tom vremenskom okviru. Što je ipak ohrabrujuće čuti. Evo, ako možemo još samo u jednoj rečenici, koliko traje imunitet od vakcine, da li imamo neke konkretne informacije? To naravno, u ovom trenutku ne možemo da kažemo da pouzdano znamo i precizno, možemo da znamo da ne traje sigurno manje od 6 meseci, jer toliko je ispitivano u studijama, ali to nije brojka koja nam daje pravi odgovor, što mi ne očekujemo, da traje samo toliko. Naprosto nije prošlo duže vreme da možemo da ispitamo šta se dešava nakon više od 6 meseci, očekujemo sigurno traje nekoliko godina, ako imamo sreće, možda čak i doživotno, ali svakako nam je cilj dugoročan imunski odgovor na COVID-19. Evo, recimo, sad se na ovo dobro i nadovezuje pitanje Saše Zlatkovića, koji zanima ga zašto nositi masku posle vakcinacije. Zato što ni vakcine nemaju 100% učinak. Koliko god ja bio spreman da iznesem uvek argumente u prilog vakcinaciji, to ne znači da je vakcina sredstvo koje u 100% slučajeva može od svake zaraze da zaštiti. Dakle, znamo da je Pfizer-BioNTech vakcina u studijama koje su obavljene pokazala da ima zaštitnu vrednost od oko 95%. To znači da oko 95% ljudi koji prime vakcinu će biti, barem u tom periodu praćenja koje traje o 6 meseci, zaštićeni. Kod kineske vakcine preliminarno je to oko 80%, ali naravno ove brojke mogu i da se promene u realnom životu. To su samo srednje vrednosti nekih ispitivanja. Suština je naravno da velika većina bude zaštićena. Dok jedna manjina, čiji imunski sistem ne odgovori dovoljno na vakcinu iz ovog ili onog razloga, može i dalje da oboli. Zbog toga, naravno, vakcinu uvek dopunjujemo drugim merama zaštite, odnosno onim najosnovnijim koje su bile na snazi od početka, koje su postojale i pre vakcina, pa i pre medicine, kako znamo, a to je fizička distanca, nošenje maske i izbjegavanje okupljenja. Da li to znači da će se ovo stanje i zapravo taj novi neki način života mnogo duže zadržati po pitanju distance, po pitanju nošenja maski? Pa, vakcina može i tu. Izvinite, jer mnogi, na primjer, misle, evo sad sam se vakcinisao i sad... Sad ovde je jedna važna stvar. Naravno, nikome ne savjetujemo, pogotovo ne odmah nakon što se vakciniše da skine masku, zato što vakcini ne deluje, to je nešto važno. Ja sam rekao da ne mogu da se jave sa zadrškom reakcije nakon što istekne neki period koji je vreme kada se imunski sistem aktivira. S druge strane, to vreme ne može ni da se skrati, odnosno imunski sistem iziskuje barem 2 do 3 nedelje da se aktivira u pravoj meri. Prvi efekti se vide nakon 7 do 10 dana od primanja vakcine. Tako da zaštita nije trenutna. Kada kažemo da je neko vakcinisan, oboleo,
to može da znači da vakcina nije odradila posao kod te osobe, ali može da znači i da se zarazio jednostavno nakon previše kratkog vremena od vakcinacije ili čak da je već bio u inkubaciji kada je vakcinisan, i onda naravno vakcina nije stigla da zaštiti, jer potrebno je vreme da se pokrene imunski odgovor. Vakcina ne štite tako što same napadaju virus, nego tako što uče naš imunski sistem kako da napadne virus, a za svaku školu je potrebno neko vreme. U ovom slučaju naš imunski sistem je dobar đak i tu školu završi za 2 do 3 nedelje, ali ne može brže. Evo imamo i pitanje od Milice Pandurović. Da li treba raditi dodatne preglede i analize pre vakcinacije? Dovoljan je razgovor s svojim lekarom i sa lekarom na mestu vakcinisanja, a ukoliko postoje u anamnezi neka stanja koja to iziskuju, moguće je da zatrebaju neke analize, bilo da se pronađu skorašnji rezultati ili da se urade, ali to samo ako za to postoji realna potreba, rutinski ne. Naredno pitanje, ja bih rekla da smo možda u dobrom delu i odgovorili, ali evo pročitaću pa ako imate nešto dodate slobodno. Primila sam prvu dozu, da li već imam zaštitu od korone? Posle prve doze, naravno, opet uz ogradu da studije ne mogu da vam pokažu baš precizno da u procenat pravu sliku, ali istraživanja koje imamo do sada na raspolaganju pokazuju da posle prve doze ovih vakcina o kojima sada govorimo, koje su trenutno u primjeni, zaštita je doslovno polovična, dakle kreće se oko 50%. Pre nego što nastavim dalje, da se vratim samo na što ste rekli, pitanje, onaj mali procenat koji možda je u mogućnosti da se zarazi pored vakcine. Da li mislite da su pacijenti koji imaju neku primarnu bolest i koju možda u povećanom riziku da budu taj mali procenat, na primjer ako je za Kinesku 85%, taj manji procenat da bude neko sa primarnom bolešću ili na to utiču možda godine ili šta može da bude razlog? Utiču i godine naravno, imunski sistem može da bude malo manje efikasan u nekoj zaista odmakloj životnoj dobi i naravno stanja koja slabe imunski sistem mogu da utiču da delotvornost vakcine bude manja. Dakle, onaj ko ima imunodeficijenciju, dakle neku bolest sa oslabljenim imunitetom ili prima imunosupresivnu terapiju zbog svog oboljenja kao što je autoimunska bolest, sigurno da može da ima nešto slabi imunski odgovor i on može da bude nekada nedovoljan da potpuno zaštiti. Ali vrlo je važno reći da to nije samo pitanje da ili ne, razboleti se ili se ne razboleti. Nije svejedno i kakva je klinička slika. To znači da čak i kod osoba koje su vakcinisane pa obole, mi sa pravom očekujemo, imamo i studije koje će to potkrepiti, da klinička slika bude blaža nego što bi mogla da bude bez vakcine, dakle da vakcina delimično zaštiti. Sad kad ste pomenuli autoimunsko oboljenje, imamo i tu određena pitanja. Evo recimo imamo i za multiplu sklerozu. Neurolozi su dali svoje mišljenje da pacijenti oboleli od MS-a mogu da prime bilo koju vakcinu, ali je juče imunolog Irena Vuković na TV Prva rekla da oboleli od MS-a ne bi trebalo da prime kinesku vakcinu. Šta vi mislite o tome? Kako je vaše mišljenje i stav? Ja mislim da je ipak mala razlika između ove tri vakcine po bilo kakvom riziku da se pokrene neželjeni imunski odgovor, odnosno ali patološki imunski odgovor koji karakteriše autoimunsku bolest, takva je multipla skleroza. Nisu mi poznate nikakve studije koje bi potkrepile tvrdnju da je taj rizik veći kod kineske nego kod bilo koje druge vakcine. Nijedna od ove tri vakcine koje su upotrebe nije živa vakcina. Znamo da bi žive vakcine mogle sa nešto većom verovatnoćom da pokrenu neželjenu reakciju, mada i to vrlo retko u odnosu na to šta može da uradi COVID-19 svakoj osobi, a pogotovo osobi koja već ima zdravstveni problem hronične prirode. Ja bih rekao da je rizik da vakcinacija pokrene atak multiple skleroze ipak veoma mali i u principu na svim dosadašnjim primerima sličnih vakcina koje nisu žive vakcine bio je ili nemerljivo mali ili daleko, daleko manje nego što je rizik zarazne bolesti. Hvala. Pacijenti na dijalizi koji imaju aktivnu neku od autoimunih bolesti poput lupusa ili reumatoidnog artritisa primaju terapiju. Šta se njima preporučuje? Da li da se vakcinišu? Kada? Koja vakcina? Svakako da i onaj koji je na imunosupresivnoj terapiji ima neku korist od vakcine. Kao što smo upravo govorili, delimičan imunski odgovor bolji je nego nikakav. Jedino ko ne može da se vakciniše trenutno su osobe koje su u akutnom pogoršanju koje je zapaljenske prirode. Dakle, autoimunska bolest trenutno izaziva
pogoršanje stanja sa visokim zapaljenskim parametrima, kao što je sedimentacija i C-reaktivni protein, tada čekamo smirivanje stanja i onda vakcinišemo. To je zato što naprosto kada je organizam već u akutnom stanju koje stimuliše imunski sistem, a svako zapaljenje zapravo je aktivacija imunskog sistema, mi onda ne želimo da razmišljamo o tome kakva će biti interakcija još jedne stimulacije koju daje vakcina, mada je čak i to predostrožnost. I kada bismo vakcinisali takve osobe, najverovatnije se ništa ne bi pogoršalo, ali naprosto ne želimo nepoznate činioce da uvodimo kao mogućnost u ono što radimo i zbog toga čekamo smirivanje. E sad, pored vakcinacije protiv COVID-19, otvorila su se možda za nekoga i logični sled događaja i pitanja i drugih vakcina. I stiglo je najviše, ja sam sad, trudili smo se svi zajedno kao tim da izdvojimo neka koja se najčešće ponavljaju. Ja ću sad pročitati, određena pitanja se tiču i za sezonski grip i za pneumokokni infekcije. Evo recimo, kaže Tomislav Jovanović, imam 65 godina, komšija doktor mi je pored vakcine protiv korone savjetovao da primim vakcinu protiv pneumokokne infekcije. Da li treba i gde mogu da je primim i da li smem u istom periodu da primim dve vakcine? To je recimo jedno. Evo dok smo u toj temi, pa vi možete sveobuhvatno da odgovorite. Tokom pandemije COVID-om evropske zemlje su i donele odluke da se po hitnom postupku vakcinišu sva starija lica vakcinom protiv pneumokokne infekcije. Koji su za to razlozi i po čemu su COVID i pneumokokna infekcija povezani, šta ona izaziva i recite nam, molim vas, da li možemo da primimo dve vakcine u kratkom periodu? Pa evo, dakle, vakcine o kojima govorimo takođe ne spadaju u žive vakcine, tako da ne treba da se pravi vremenski razmak, odnosno nije neophodan. Može da se vakciniše u istom periodu, dakle, protiv sve tri ove bolesti, i gripa, i pneumokoknih oboljenja, tu pre svega mislim na zapaljenje pluća, i sepsu kao najtežu komplikaciju koja je upravo česta kod starijih. Šta je zajednički imenitelj? To da postoji veliki rizik oštećenja pluća. I kod COVID-a, koji doduše napada i druge organe, naravno, a i kod pneumokoknih oboljenja, takođe i ova bakterija, ako se tako zove, to je bakterija, dakle ono je virus, uzročnik je različit, ali ono što može da napravi u organizmu, može da se preklapa, pre svega upala pluća je vrlo, vrlo česta u oba slučaja. I vrlo je često da stariji ljudi mogu da u isto vreme obole i od jednog i od drugog i od trećeg, ako računamo i grip. Da ne bi dolazilo do neželjene situacije da boreći se sa jednom pošašću, kao što je COVID-19, platimo i visok danak bolestima koje su i ranije bile tu. Doneta je odluka da se pospeši i pojača vakcinacija protiv ovih bolesti, mada je ona i redovno preporuka i redovno se obavlja i u suštini da nema COVID-a, mi bismo i dalje podjednako insistirali da pogotovo starija lica da se vakcinišu i protiv gripa i protiv pneumokoka. A da li je u Srbiji doneta odluka da se po hitnom postupku, kao što je u ovim što kaže gospodin, da se po hitnom postupku vakcinišu? Pa data je preporuka i mnogi su se, to nije obavezna vakcinacija, preporučena je, ali jeste ta preporuka bila naglašena i mnogi su se vakcinisali tokom jeseni, a mislim da vakcine protiv gripa još uvek ima u većini domova zdravlja, tako da još nije kasno, ova sezona još nije prošla, mada trenutno aktivnost gripa jeste niska i COVID je ono što nas trenutno brine. Svako ima smisla da se vakciniše protiv gripa takođe. Da, evo to je upravo i bilo pitanje, da li se može primiti vakcina COVID-19 osoba koja je prethodno primila vakcinu protiv sezonskog gripa i nakon kojeg vremena? Da, razmak u principu nije neophodan. Postoji negde praksa da se razlaze 14 dana, to nije greška, ali i kada ne bi proveli taj razmak imunološki gledano, te vakcine ne bi smetale na drugoj. Dobro, evo imamo od Mladena Todića pitanje. Poštovane, da li imunokompromitovani pacijenti kao što su transplantirani mogu primiti vakcinu? Da li negde u svetu imamo takve iskustva? Imamo, negde čak su i preporuke da obavezno prime vakcinu u većini, naravno, zemalja, od strane reumatoloških društava i društava koje se bave transplantologijom, i naravno i naši stručnjaci slede te preporuke. U suštini bitno je da je dobro opšte stanje, ako je neko akutno u pogoršanju i u lošem stanju, čeka se naravno neka stabilizacija i smirivanje,
ali van toga sama transplantacija ne samo da nije kontraindikacija za vakcinaciju protiv COVID-a, nego je naprotiv nešto što čini vakcinaciju još potrebnijom, iako nažalost možemo očekivati nešto slab imunski odgovor zbog imunosupresivne terapije koja, kao što znamo, prati transplantaciju da bi se sprečilo odbacivanje transplantiranog organa. Bez obzira na to, delimičan imunski odgovor opet je bolji nego nikakva zaštita. Đura Todorović, preležao sam koronu u novembru, imam 5,85 antitela. Koliki je minimum antitela da bih bio zaštićen? I možda bih evo i ja dodala za sve gledaoce pitanje da li zapravo ljudi koji imaju antitela treba da se vakcinišu? E, sada naravno ja ću odgovoriti opet od kraja, reći ću treba, zato što vakcinacija može da pojača i produži imunski odgovor. Naravno, uslov je da je prošlo bar mesec dana, po nekim preporukama 3 meseca, ali svakako ne manje od mesec dana od ozdravljenja, opet ne zato što bi bilo rizično i da je manje, nego zato što bi onda imunski sistem jednostavno tretirao vakcinu kao deo onog signala imunološkog koje je donela i sama infekcija. Ne bi prepoznao vakcinu kao nešto različito, pa da pojača imunski odgovor, imao bi isti imunski odgovor kao i da nije primio. Kada prođe neko vreme, pa ponovo sretne isti antigen, imunski sistem se onda više aktivira, jer shvata da ako se nešto javlja ponovo, da je to nešto važno i potencijalno opasno, i onda se imunska memorija mnogo više aktivira. Naravno. E sad, što se tiče zaštitne vrednosti antitela, ja bih volao da mogu da dam prost, jasan, jednostavan odgovor, ali ne mogu zato što ga nema ni nauka. Antitela nisu sva ista. U ovim rutinskim testovima, naravno, mi merimo ukupna antitela koja se vezuju za SARS koronavirus 2 uzročnika COVID-19, ali nisu sva ona zaštitna. Neka od njih neutralizuju virus, pa se zovu neutrališuća. Na rutinskom testu se ne razlikuju prva i druga, ova druga, naravno, koja se ne vezuju tamo gde mogu da ometu virus, nego negde na neko mesto koje neće blokirati sposobnost virusa da zarazi našu ćeliju, nemaju zaštitnu ulogu, još uvek su u dijagnostici važna, ali nam ne pomažu. Sad, naravno, koliko ko ima jednih, a koliko drugih, rutinski test ne pokazuje, ali znamo sigurno da ako je visok titar, odnosno velika količina ukupnih antitela, da onda sigurno ne može biti mala ni količina onih neutrališućih koje nam trebaju. U tom smislu, onaj koji ima visok titar, antitela sigurno ima bolju zaštitu nego onaj koji ima graničan i mali titar, ali ja bih naglasio, ovo je jako važno, naglasio bih da niti postoji baš precizno određena vrednost ispod koje nema nikakve zaštite, a iznad koje je zaštita ogromna, nego je to jedan kontinuum, jedan spektar, tako da, naravno, ne možemo da kažemo ni da postoji linearan odnos, da onaj koji ima 2 put više antitela, da je 2 put zaštićeniji. To isto ne možemo da kažemo. Možemo da kažemo da je dobro imati antitela. A koja je to granica, sad ste rekli, da ima neko visok nivo antitela? Šta je za vas visok? Laboratorije naravno imaju svoje granične vrednosti, zavisi od toga koji je test primenjen, tako da nije stvar u samoj toj brojci, ali u svakom slučaju svaki test date granica koja označava pozitivan rezultat. E sada, ako neko ima dvostruko ili trostruko veću količinu antitela, bilo merena kroz titar, što je razblaženje u kome se antitela mogu još uvek detektovati, bilo merena kroz koncentraciju, baš konkretno koliko je to grama po litru. U oba slučaja, ako je neko visoko iznad te granice, ako ima duplo ili trostruko više nego što je donja granica, to svakako smatramo da je visoko pozitivan rezultat. Hvala vam. Hvala vam, doktore. Mi ovim završavamo obraćanje doktora Srđe Jankovića iz Univerzitetske dečije klinike u Tiršovoj. Vraćamo se nazad u studio gde nas očekuje i drugi deo panela. Nadam se da smo odgovorili ovim na dosta pitanja pacijenata. Nastavljamo program dalje i za one koji ne znaju, moje ime je Anđelka Popadić i biću vaš domaćin prvog panela. Hvala vam, doktore. Hvala vama. Evo, opet mene, samo sam sada u studiju. Još jednom moram da iskoristim priliku i da se zahvalim doktoru Srđi Jankoviću koji nas je jutros ugostio na svojoj klinici i ipak, pored svog zgusnutog rasporeda, uspeo da odgovori na mnoga pitanja. No, mi se tu ne zaustavljamo, nastavljamo dalje.
U studiju su sa mnom predsednik Foruma pacijenata Srbije Marko Milovanović. Dobar dan, Marko, poštovanje. Kao i magistar farmacije Pavle Zelić ispred Agencije za lekove i medicinska sredstva. Dobar dan, moje poštovanje. Hvala, hvala. Pre svega moram da kažem koje poslednje informacije koje smo dobili po pitanju vakcinacija u jeku je, kao što svi znamo, masovna imunizacija. Poslednji podaci govore da je 415.000 ljudi vakcinisano. Hajde vidimo šta to znači za Srbiju. Dakle, je zapravo ideja i da se i potreba da se ovako govori o vakcinaciji? Jeste, vakcinacija je, kako se kaže, onako, tekovina, tako. Najveća tekovina civilizacija, tako. I promenila je život u potpunosti, ranije su ljudi živjeli mnogo kraće, nisu izmislili vakcinaciju. Ali da se vratimo na ono što je ovde nama ključni fokus, a to su pacijenti. Ova konferencija je osnovana i pod nazivom je Tu su vakcinacija, jedna mala igra tu reči, kako bi se vratio fokus na značaj toga da se pacijenti što pre vakcinišu. Jer to je vrlo važna stvar, oni su grupa građana, mi svi smo budući pacijenti, koji su živjeli jedan otežan način života u protekle godine i vrlo je važno da sada sve strahove, sve nedoumice, sva pitanja koje imaju, mogu da dobiju odgovore na ta pitanja. Da. Mi smo prepoznali web konferenciju TUS-u kao jedan projekat koji će u velikoj meri pomoći da se što više pročuje ta priča i da se na što više pitanja odgovori. Da tako. I zato jeste ideja ovog koncepta da ljudi preko pametnih telefona, preko svojih računara, pametnih televizora mogu da posete naš YouTube kanal i da dobiju odgovore na pitanja, a oni koji ne budu gledali danas, moći će svakako, pošto će snimak cele konferencije biti na našem YouTube kanalu, moći će da to isprate i u toku kasnije kada im bude odgovaralo. I ono što još bitno, napomenem, izvinjam se, napravit ćemo jedan newsletter gde će biti ključne poruke koje će se čuti danas u toku ove konferencije. Dakle, ćemo, tako, i moći da se preozme sa sajta forumpacijenata.rs. A ko će odgovarati, Marko, na pitanja pacijenata? Pored evo ovog prvog panela, već smo počeli sa doktorom Srđom Jankovićem, tu nam je i gospodin Pavle Zelić. Ko još odgovara na pitanje? Da. Hvala na tom pitanju. Ovde jeste ideja, dakle, da imamo još tri panela pored ovog. Na drugom će učestvovati profesor dr. Davorin Radosavljević i profesorka Ana Vidović, koja će pričati o hemato-onkološkim temama. Posle njih će tu biti i profesor Siniša Pavlović i Nebojša Lalić, koji će pričati o endokrinološkim i kardiološkim, na tako, pitanjima, to je s bolestima u odnosu na vakcinaciju. I u poslednjem bloku će nam se obratiti doktorka Lidija Kandolf-Vukićević i Branislav Milenković, koji će pričati kao s pozicije dermatovenerologa i pulmologa, tako. I sva pitanja koje su nam stigla do sada, a verujte, stiglo je više stotine pitanja, ćemo podeliti u nekoliko grupa, dakle ovo su teme koje pokrivamo danas, a na narednoj web konferenciji koja će se desiti u drugoj polovini februara, sva pitanja na koje nismo uspeli da odgovorimo i pitanja koje će stići naknadno će biti u tom drugoj web konferenciji. Hvala, to su divne i ohrabrujuće reči za sve pacijente. Gospodine Zeliću, evo sad u jeku su priče o vakcinama, ali ovde stavljamo fokus i na pacijente. Ja moram da počnem sa tim prvo da vas pitam da ste se vi vakcinisali i kakav je vaš stav o tome? Hvala i na tom pitanju i još jedan put na pozivu i prilici da govorimo upravo u odnosu na pacijente. Mi kada pričamo o imunizaciji masovno, pre svega pričamo o zdravim pojedincima, ljudima koji nemaju COVID-19, ali ovde se obraćamo onima kojima je imunizacija, odnosno vakcina, najpotrebnija, pacijentima koji su inače ugroženi kod drugih kroničnih stanja i koji upravo zbog takvih stanja mogu da imaju dodatne komplikacije od COVID-19. Ja ću biti potpuno otvoren, iskren i možda malo provokativan kad ću reći da sam ja u kategoriji tih pacijenata, da, ja sam se vakcinisao i revakcinisao, nisam imao neželjene reakcije, sem bola na mestu primjene, a imam sledeća stanja i ovo retko govorim, ali mislim da je pravo mesto da ovde kažem. Znači, ja sam neko ko ima oslabljenu funkciju, tačno funkcioniše na jednom bubregu, imao sam težak oblik melanoma sa metastazama, imam srčanih problema i dva puta sam imao anafilaktičku reakciju tipa šoka koja zahteva hospitalizaciju, adrenalinom bazom i sve ostalo i primio
za vakcinu bez ograničenja, odnosno uz jedan dodatni oprez. Ja sam se zadržao na mestu imunizacije pola sata da vidimo da li će se nešto desiti, da li će biti bilo kakvog problema. Naravno, nije ga bilo, nije bilo potrebno ni za kakvom dodatnom terapijom i evo, živ sam, zdrav sam i zaštićen od COVID-19. To je ta ključna poruka koju hoću sada da prenesem i onima koji nas prate, da se oslobode tog straha, da naravno uz jedno pažljivo praćenje svih kroničnih stanja, kada je to indikovano, može da se primeni, jer zaista su uske kontraindikacije, a široke su indikacije za sve vakcine koje su trenutno na našoj teritoriji, koje se primenjuju, koje su odobrene od strane Agencije za lekove i zaista toplo preporučujem da se to učini, da se svi mi pacijenti, jer evo sada ću sebe vrlo otvoreno staviti u tu kategoriju, zaštitimo od ove strašne bolesti koja odnela već toliko života. Hvala vam na ovoj iskrenoj poruci, evo zaista ja lično nisam ni znala da vi dolazite ovde i u funkciji pacijenta, što je dosta značajnije. Da li ima potrebe pričamo koju ste vi vakcinu primili? Ja sam primio u tom trenutku jedinu dostupnu vakcinu Pfizerovu, ali ovde bih želeo da pošaljem i tu poruku. Zaista ono što smo mi kroz dokumentaciju Agencije za lekove videli jesu neverovatne sličnosti između sve tri, znači proizvođača Pfizer, BioNTech, odnosno Fosun Pharma, često se zaboravlja da postoji još jedan akter, i to kineska kompanija, tako da kažemo Pfizerova vakcina, mi smo američko-nemačko-kineska vakcina, ali eto, to je neko opštavanje koje mi pravimo još jednom multikulturalnom i multinacionalnih korporacija. Nema veze zaista koju vakcinu primate, ako izuzmemo znači te kontraindikacije o kome ćemo malo kasnije više govoriti, prosto sve one su vrlo, vrlo slične i ja bih primio bilo koju vakcinu koja je dostupna. Često sam govorio da ću primiti onu kutija koja bude otvorena u tom trenutku, ta će biti prava za mene, zato što znam, ne samo da što radimo u Agenciji za lekove, već zato što sam i na stalnoj vezi sa kolegama iz Svetske zdravstvene organizacije i drugih regulatornih tela, svi smo mi na neki način umreženi na ovom zadatku i znamo da su vakcine koje se odobravaju u drugim zemljama, pa i u Srbiji, zaista prošle sve provere i da su zadovoljavajuće kvaliteta, ali pre svega efikasnosti i naročito bezbednosti. To je nešto što je bilo u fokusu od prvog dana istraživanja i zato smo mi mogli da odobrimo vakcine, zato što smo znali da su one bezbedne. To je ono što uvek postavljamo kao prvo pitanje. Naravno, efikasnost je izuzetno bitna i u tom smislu sve vakcine o kojima sada pričamo u Srbiji jesu upravo onakve kakve treba da budu, štite nas od koronavirusa, ali takođe ne izazivaju dodatne probleme, makar ne bilo kakve zamenjavajuće. Marko, da li ste se vi vakcinisali? Ja još uvek nisam prioritetna grupa i to jeste jedna ideja ovoga što mi ovde radimo, a to je da ja ću sačekati malo da kažemo ljudi koji su bitni i kojima je to, da kažemo, prioritet sada da prime te vakcine, da se oni prvenstveno vakcinišu, a onda kada bude taj deo prošao, prijavit ću se svakako preko e-uprave da se vakcinišem. Kažete mi, gospodine Zeliću, evo ne moramo i kasnije da odlažemo pitanje neželjenih reakcija. Mnogo je stiglo i pitanje, ja ću kasnije i pročitati određena. Da li ste, evo vi konkretno, uzimajući u obzir i bolesti koje ste naveli, da li ste imali neke neželjene reakcije i kakva je generalno statistika, koliko do sada ima prijavljenih neželjenih reakcija? I šta, izvinite, i šta zapravo spada u grupu neželjenih reakcija? To je odlično i mislim da je sada trenutno možda i najbitnije pitanje, jer ono izgrađuje poverenje u vakcinaciju. Prosto jedno je kada vi gledate neku statistiku, izveštaj koji dostavi proizvođač, drugo je kada to vidite u primjeni u vašoj sopstvenoj zemlji, iako nema razloga da sumnjamo, jer pre svega mi smo u Agenciji za lekove na konstantnoj vezi sa kolaborativnim centrom Svetske zdravstvene organizacije u Upsali, Švedska. To je mesto gde se skupljuju neželjene reakcije na sve lekove iz cijelog sveta. Fokus tog centra, kao i fokus Nacionalnog centra za farmakovigilancu, odnosno praćenje neželjenih reakcija u agenciji, jeste na COVID vakcinama, to jest anti-COVID vakcinama. Evo statistika koju imamo, bukvalno jučerašnjim danom, zaključno sa 15.30, je bila da imamo 62 neželjena slučaja, znači to su pojedinačni slučaje i sada kod svakog tog slučaja, to je jedan čovek, može biti i više neželjenih reakcija. Na 400.000? Na preko 400.000. Od tih 62, 35 je bilo na Pfizerovu vakcinu, 26 na Sinopharm vakcinu i jedna na GAM-COVID-2, odnosno Sputnik V vakcinu. Naravno, to je negde i očekivano, vidimo koliki je i raspored prilikom primjeni. Naravno, činjenica da se prvo prijavljivalo na ono koje se prva i primenjivala, to je Pfizer vakcina. Takođe smo u vezi, kažem, sa SZO i sa drugim partnerima i sami proizvođači imaju obavezu da nas obaveštavaju o svim neželjenim reakcijama bilo gde na svetu da su se desile za njihove vakcine.
ništa ne ukazuje na zabrinutost. Sve reakcije koje su do sada evidentirane, odnosno slučajevi, jesu nešto što smo već videli u dokumentaciji, nešto što je potvrđeno i kroz kliničke studije, prva, druga i treća faza, to smo već i naučili sada kako to funkcioniše. Naravno i pacijenti često vrlo dobro znaju da su i bili uključeni u studije u našoj zemlji, naravno ne za COVID vakcine, ali i za druge studije. Kroz sve faze se ispituje i prati bezbednost, a dodatno se prati i kad krene njena masovna primjena. Reakcije koje su do sada evidentirane su podeljene u dve kategorije, lokalne na mestu primjene, nešto što sam ja lično imao, znači bol na mestu primjene, ali primio sam u ovo rame i praktično osjećam još uvek malo kada pritisnem da je tu neka nelagodnost, ali ništa zabrinjavajuće. Takođe se pojavljivo otok, znači oticala je ili samo to mesto ili malo se širilo na ruku, jako retko, zatim crvenilo i ono što su sistemske reakcije, a to su reakcije pre svega, ajde da ne podrazumevamo medicinske izraze, da bi ih verovatno pacijenti prepoznali, ali bol u mišićima, bol u zglobovima, osjećaj neprijatnosti na koži, znači svrab, bol kada se dodiruje koža, i takođe su bile najčešće nežne reakcije maltene kod većine ovih slučajeva povišena telesna temperatura. Možemo razumeti glavobolje takođe, ali ne neka strašna glavobolja kao da ste udari pundakom u glavu, nego najobičnija glavobolja koja maltene ne mora ni da se leči ni na koji način. Znači ništa od ovoga što se do sada desilo i što smo evidentirali u Srbiji nije zahtevalo niti neku posebnu hospitalizaciju, niti na bilo koji način bi uticalo na Agenciju za lekove da promeni svoj stav, jer mi smo ti koji odlučujemo da li se neka vakcina ili bilo koji lek primenjuje ili ne. Ako se promeni odnos koristi i rizika, tako da on nije apsolutno na strani koristi u poređenju sa rizikom, mi ćemo tu vakcinu, lek koji god povući sa tržišta, naravno to je najekstremnija mera i ona se jako retko koristi, ali možemo da recimo ukažemo na neke dodatne mere opreza kada treba posebno primeniti vakcinu, kada se ona možda primenjuje uz oprez ili je treba ne primeniti ako smatramo da se recimo učestalost neke neželjene reakcije povećava. To je nešto što pratimo i zato mi evidentiramo čak i one neželjene reakcije koje su već opisane. Da li se neka recimo retka neželjena reakcija pojavljuje često, to je trenutak kada agencija može da reaguje i to je nešto što bismo primetili, ali nije bilo razloga za takve mere. A da li u toj statistici postoje neki primjeri iz prakse ili kod nas ili možda u regionu da je pacijent zbog neželjene reakcije hospitalizovan? Za sada imali smo možda samo jedan ili dva slučaja da smo imali neki razlog da pratimo pacijenta u recimo nekoliko dana i to su uglavnom bili dosta stariji pacijenti, ja mislim da je bio jedan hematom do sada, ali pacijent koji inače sklon tome, znači ništa što bi zahtevalo dužu hospitalizaciju. Naglasio bih još jedanput, sve ove reakcije koje su bile evidentirane u Srbiji su prolazile u roku od 1 do 3 dana. Iskustvo iz regiona, bojim se da nemamo jer se u regionu ljudi ni ne vakcinišu. Znači, ako uzmemo možda par država Evropske unije koje su stekle neke vrlo male količine vakcina, evo ja sam nonstop na vezi sa kolegama iz Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Severne Makedonije, čak i Hrvatske, tamo prosto vakcina nema i oni se ne imunizuju, te samim tim su u mnogo nepovoljnijoj situaciji. Moramo ovde naglasiti, neželjene reakcije, naročito na ovako masovnoj vakcinaciji koju mi sad imamo u Srbiji, su zaista zanemarljive. 62 slučaja na preko 400, koliko ste rekli? 415.000, to je zaista ispod statističke greške, a sa druge strane svaki dan gledamo koliki broj pacijenata, nažalost, je ne samo zaražen, nego hospitalizovan na respiratoru ili preminuo. Te su brojke one koje moramo preokrenuti, te brojke moraju da se svedu na nulu i to postižemo vakcinacijom. Naglasio bih sada, možda će se pojaviti kasnije to pitanje, ali da iskoristim ovaj trenutak da kažem da svaka vakcina je efikasna 100%. Dosta se licitira sa tom efikasnošću. Moramo to da razjasnimo jednom za svagda. Svaka vakcina će stvoriti imunitet. Da li će vas taj imunitet zaštititi od zaražavanja? To je druga tema i to je nešto što je takođe isto izuzetno pozitivno za vakcine. Oni procenti kojima se licitira u javnosti, 79, 86, 94, 95%, oni se odnose na procenat onih imunizovanih, vakcinisanih građana koji neće imati simptome COVID-19. Znači oni se mogu zaraziti, ali neće imati nikakve simptome, odnosno njihov imunni sistem pobeđuje koronavirus.
onih manji procenat, 5 do 20% koji će ispoljiti simptome, će imati neuporedivo blaže simptome. I to će naravno zaustaviti upravo ova tri broja, to su hospitalizacija, respirator i smrt. Znači toga više neće biti i već sa prvom dozom vakcine vi će ulaziti u zonu, da kažem, solidnog imuniteta, već preko 50% sa drugom dozom ulazite u tu visoku imunizovanu kategoriju, znači oni koji imaju antitela i koji praktično neće završiti u bolnici, a to je naročito bitno za one koji nas sada prate, koji moraju dodatno da se pazi i da se dodatno zaštite. Tako je, sad bih iskoristila priliku, pročitam nekoliko pitanja na temu alergija i alergijskih reakcija. Ja ću možda dva, tri pročitati pa vi možete objedinjeno da odgovorite. Kaže, nakon vakcinacije za sezonski grip, jeo sam u saku i dobio jako alergijsku reakciju, tad i nikad više. Sad ne znam da li smem da primim COVID vakcinu, da li je reakcija bila na vakcinu ili možda na neki sastojak iz musake, Srđan Petrović kaže. Dalje, zašto je aluminijum u sastavu ove vakcine i da li jedna vakcina sadrži u sebi konzervans, pošto sam alergična na konzervans i koju bih smela da uzmem? Hvala, Jasminka Radisavljević. Ima još nekoliko, ali hajde možda da... Da, to je možda i najveća tema koja se pojavila, zato što za sve, opet sam pomenuo da su vrlo slične, kada posmatrate uputstva, odnosno sažetnih karakteristika leka, kako za Pfizer BioNTech vakcinu, tako za Sinopharm, odnosno za Gamaleya, GAMCOV2 ili Sputnik V vakcinu, kontraindikacije su, kažem, vrlo slične, tu je ograničenje na 18, odnosno 16 godina kod Pfizer vakcine, zatim ograničenje kod reakcija preosetljivosti na sastojke vakcine. Sada vi ne možete ni znati unapred koji su sastojci vakcine, niti treba da znate. Ono što je važno da svaki zdravstveni radnik kada primenjuje vakcinu uradi jeste da detaljno ispita onoga koji će je primiti, u ovom slučaju pacijenta koji možda ima neke druge hronične probleme i bolesti, da li postoji konkretno istorija preosetljivosti, načinom se interesuje preosetljivost tipa anafilaktičnog šoka, znači nešto što zahteva zaista ozbiljnu terapiju i hospitalizaciju, to ne možete pomešati sa poleskom kijevicom ili bilo kakvom drugom reakcijom. Isključene su i ne smatramo relevantnim alergije na hranu, pa čak i na određene lekove, ukoliko nisu kombinovane, odnosno da se pojavljuju često i da su vezane za veliki broj uzroka. Ali, opet naglasio bih i za pacijente, kao što sam i ja, koji su imali reakciju šoka, potreban je dodatan oprez i zaista takve pacijente treba u kontrolisanim uslovima imunizovati, pratiti, ali to ne znači da je to apsolutna kontraindikacija, već se pazi i primenjuje vakcina samo onda kada smo kompletno stekli sliku o pacijentu. Tu kada nemamo, evo baš ovaj pacijent koji je pomenuo, kada nije siguran na šta je alergičan, naravno bilo bi uputno da se on ispita i zbog svoje inače zdravstvenog stanja i kako sme da se ponaša i šta sme da jede ili ne sme da jede, to je topli savjet sa moje strane, ali to ne znači da će on biti odbijen za vakcinu. Prosto mi moramo da i te pacijente uzemo kao pojedinačne slučajeve, ali također da ih zaštitimo od onoga što je zaista strašna, strašna bolest, koja može da izazove nesagledive posljedice, pa kažem i smrt. To nekako čini mi se da u sad ovoj kakofoniji informacija oko vakcina i neželjenih reakcija zaboravljamo da svakog dana u našoj zemlji umire po 20 ljudi od COVID-19, od vakcina još niko nije umro, a naročito ne od anafilaktičkih reakcija od vakcina, tako da prosto moramo te dve stvari staviti u pravu meru i ne plašiti se vakcina preko svake mere. Isto je to vezano i za sastojke vakcine. Vakcine da sadrže određene sastojke koji mogu biti alergeni, odnosno izazivati ozbiljne anafilaktičke reakcije kod pojedinaca, ali to ne znači da aproksimacijom kažemo ako vakcina sadrži konzervans, pa onda smo alergični na sve konzervanse i pritom ne volim taj izraz konzervans, on jeste nešto što se u određenoj tehnološkim postupcima pominje kao format, ali to odmah asocira da je to, ne znam, neki antifriz i slično, naravno da nije. I sastojci vakcine kao takvi su ispitani detaljno, proučeni od strane nas u Agenciji za lekove, a još bitnije proučeni na desetinama hiljada pacijenata najrazličitijih, odnosno dobrovoljaca koji su učestvovali u kliničkim studijima, među kojima su i pacijenti sa kroničnim oboljenjima i zaista smo mi dobili kompletne informacije koje nam ukazuju da su vakcine, sve vakcine sad uopštavam, zato što zaista nema razloga da ih razvijemo,
bezbedne za primjenu kod najšire populacije. To je bio cilj svih ispitivanja koji su obavljena na globalnom nivou, jer ove vakcine nisu ispitivane samo u uslovno rečeno matičnim zemljama, Kini, Ruskoj federaciji ili SAD, naprotiv, one su unakrsno ispitivane na različitim teritorijama, u različitim državama i na različitim populacijama, uključujući populacije pacijenata. Opet, suština je ta, ne treba se plašiti vakcine, nema nikakvih sastojaka u vakcinama koji su nepoznati, koji su kancerogeni ili na bilo koji način mogu izazvati problem. Životno ugrožavajući. Naravno, zato što mi ne bismo dozvolili Agenciji za lekove ja. Srbije, a naravno ne bi dozvolili ni silna druga regulatorna tela. Ove sve vakcine su praktično koje su na našem tržištu već registrovane u desetinama zemalja. Svi mi zajedno radimo na jednom jedinom cilju, a to je sprečiti zaražavanje i sprečiti umiranje od COVID-19. I vakcine su tu da nam pomognu. Svaka bojazan od vakcina i bilo kog njegovog elementa ovde je praktično sekundarna i nema potrebe da ih se plašimo, jer zaista klinička ispitivanja i praksa pokazuju upravo da su one efikasne i bezbedne. Izvinite, sada, da li mogu, nemamo još mnogo vremena, volela bih da se malo vratimo i korak unazad i da mi samo eto ukratko kažete kakav je proces kontrole vakcine ispred agencije? To je jedan kompleksan proces koji sadrži nekoliko faza, pokušat ću da budem vrlo konkretan, a sastoji se u tome da praktično dana kada proizvođač, odnosno nosilac dozvole se pojavi na našim vratima, bio to Pfizer, bio zastupnik Gamaleja instituta ili Sinopharma, on mora da dokaže nam u agenciji tri ključna parametra, kvalitet, efikasnost i bezbednost. Mi možemo da izdamo različite vrste dozvola sada u ovim okolnostima, praktično ne izdajemo te pune dozvole na 5 godina, izdajemo dozvole sa ograničenim trajanjem, sa dopunjavanjem podataka o informacijama iz kliničkih studija. Tu pre svega mislimo recimo na upotrebu kod mlađih populacija, kod trudnica, dojlje i tako dalje. Šta je sa znači, mlađima od 18 godina i sa trudnicima? Na njima se vrše ispitivanja, ali ta ispitivanja zahtevaju zaista najstrože etičke norme, informisanu saglasnost roditelja, staratelja, prosto ne možete tako brzo doći do rezultata za te osetljive populacije, ali će se i za njih dopuniti informacije, kao što smo dopunili informacije i za starostnu granicu gornju i za Sputnik V vakcinu, pa se ona može koristiti i preko 60 godina, isto tako i za Pfizer vakcinu. Očekuje se za Sinopharm da prva dobije dozvolu za 3 do 17 godina, ali dok se to ne desi, mi nećemo pričati na pamet, nego ćemo raditi na osnovu dokumentacije. To nas zanima. Ta dokumentacija je izuzetno obimna, ona za registraciju podrazumeva preko 15.000 stranica kojima se potvrđuje sve od prvog dana razvoja bilo kog leka u slučaju vakcine, preko svih predkliničkih kliničkih ispitivanja i konačno završavamo kada izdamo uvoznu ili uslovnu ili privremenu dozvolu, da sad ulazimo u detalje i administrativne procedure, uradimo i laboratorijsku kontrolu kvaliteta svake uvezene serije u nacionalnoj kontrolnoj laboratoriji agencije. Tako da, pored obimne i temeljne procene sve dokumentacije koja je relevantna, mi imamo i fizičke uzorke koje testiramo u našoj laboratoriji i tek onda ta dva uparena dokumenta, dozvola i sertifikat analize su onaj pravi konačni korak da vakcina sme da se primjeni u Srbiji. Tako je činjeno za sve vakcine koje su do sada stigle, za svaku seriju vakcina. Kad god kaže stigla je nova isporuka, da, ona može fizički da stigne u Srbiju, ali dok ne dobije dozvolu agencije za lekove, ona ne sme da se primenjuje i tako će biti i tako je bilo na kraju krajeva uvek i do sada. To je potpuno jedna uobičajena procedura za nas. Jedini razlika jeste u tome što mi sad uložimo zaista ekstremni trud, ostajemo svako večer, svakog vikenda, za praznike smo bili i radili da bismo što brže, ali bez ugrožavanja i jednog koraka regulatornog puta stigli do tog konačnog odgovora, to je ta čuvena sveto trojstvo, kako mi kažemo, kvalitet, efikasnost i bezbednost lekova, pa onda i vakcina. Hvala vam. Ja bih hvala, evo Marko, samo da nam kažeš širu priču, da li će biti i šta će iznedriti za pacijente ova web konferencija? Ja se nadam da će ova web konferencija podići značajnu svest kod ljudi o značaju vakcinisanja i da će što veći broj ljudi se prijaviti za imunizaciju, pogotovo da bismo što pre se vratili u taj neki normalan način života. Da umesto da ljudi biraju koji će vizir da kupe, koji će masku, koji će sredstvo sa alkoholom, bez alkohola, da biraju koji će bicikl da kupe, koje mači oči, neki ukras za toj bicikli, nešto što mogu da se vrate nekom normalnom životu. Ali ona ključna stvar koja se ja nadam da će se izroditi iz ove cele situacije, koje ovih konferencije koje smo napravili, jeste zajednička inicijativa koje će podržati predstavnici države, predstavnici struke i udruženja pacijenata, da se prioritet vrati na pacijenta. Jel imamo neku posebnu
neki poseban segment za pacijente da se... ili za sve pacijente? Da li su u fokusu, ne znam, onkološki pacijenti? Ili... Svakako mi okupljamo preko 30 udruženja svih retkih, teških, hroničnih autoimunih bolesti. Jeste ideja da to bude jedan dokument koji će biti, kažemo, snažan, koji će biti pravosnažan, koji će imati neku svoju određenu težinu, gde će ti potpisi ljudi koji budu učestvovali u tome ipak uticati neke donosioce odluke da se napravi jedna kvalitetnija organizacija, tako da najbolje zgovore. Kada je pitanje imunizacije? Hvala najlepše. Evo za kraj, ja bih voljela za sve koji ne znaju, vi imate dve paralelne karijere, pored rada u agenciji ste i pisac. Da li je možda, da li ste možda nešto bili inspirativni da i napišete na temu COVID-a ili možemo nešto da očekujemo na tu temu u budućnosti? Pa mogu reći, naravno, u onoj prvoj fazi je bilo zaista teško kad smo bili svi zatvoreni, tada sam napisao nekoliko novih priča koje će se pojaviti u mojoj zbirci koja uskoro izlazi, a pre ovoga sam napisao jedan filmski scenarij koji predviđa jednu pandemiju koja potiče, možete misliti, iz Srbije, tako da ne znam... Koliko ranije ste, izvinite, to napisao? Nekoliko godina ranije, zaista nisam ništa znao da se ovako nešto može snaći. Neste sam tu paralelu imao sa variolom verama, ispostavilo se da je sada ovo mnogo ozbiljnije stanje, to sam napisao sa mojim prijateljicom društvom Novaković i nadam se da će se taj film Prvi jakač realizovati, a eto među vremena će sigurno biti i knjiga. I mi se nadamo da će to na kraju cijela ta priča ostati samo na papiru, a da će zaista ovo sve vrlo brzo prestati. Hvala vam, dragi gledalci, završavamo sa prvim panelom, nastavljamo dalje, očekuje vas tema onkologije, pratite nas. Doviđenja, hvala. Hvala.
Na pragu smo 11. meseca od početka epidemije COVID-19. Imali smo do sada 3 talasa, ovaj treći najmasovniji i po boljevanju i po umiranju. Za manje od godinu dana gotovo 4000 žrtava. Imamo sad i novi soj. Kažu da se brže širi, ali ne znamo da li izaziva težu kliničku sliku i da li dovodi do veće smrtnosti. Ne znamo takođe ni šta nas čeka. To nije razlog da vam ne kažem dobrodošli na forum pacijenata. Ja sam Biljana Radivojević, novinar i urednik u Večernjim novostima. Moji gosti su profesor Davorin Radosavljević, onkolog, i profesor Ana Vidović, hematolog. Odgovarat ćemo danas na sva vaša pitanja i pokušati zajedno da rešimo ovaj puzzle koji je iz dana u dan sve veći. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Jako dobro. Bez obzira na COVID krizu. Bez obzira na COVID krizu koja traje. Da, i još ne znamo koliko će trajati. Da li ste se vakcinisali? To je čini se ovih dana pitanje svih pitanja. Jesam, vakcinisan sam 12. januara i treba da primim revakcinaciju utorak, sada drugog. Ima li smisla uopšte pitati kako se osjećate? Pogođeno, što bi rekli, nepromašeno. Mislim da je to bila obaveza svih nas, ali i mnogo više od obaveze. To je prosto za ljude koji se razumeju u celu ovu temu bila jedna spasonosna situacija. Ja moram da kažem da smo stvarno bili, dakle, prijatno iznenađeni što su nam vrlo kvalitetne vakcine ponuđene isto kad je u Evropskoj uniji. Mi smo vakcinisani u tom prvom talasu već početkom januara i to je već nekoliko stotina ljudi je vakcinisano na Onkološkom institutu. Veliko interesovanje. Koji su procenat zaposlenih? Pa, Boga mi, sada, mislim da je do sada do 30-40% ljudi vakcinisano, imajući u vidu da je jako mnogo bilo obolelih koji još iz različitih razloga, objektivnih i subjektivnih, nisu vakcinisani, ali mislim da će nivo vakcinisanih uskoro preći 50%. Juče je još njih 100 vakcinisano Pfizerom, sada ide serija ruskih vakcina, za kineske još uvek nismo dobili termine, ali sve u svemu mislim da vakcinacija ide bolje nego što sam se ja inače nadao. Bilo je, kao što znate, na početku malo, kako da kažemo, klevanja kod ljudi, jer je dosta nepoznatog. Pa evo i ova emisija služi tome, ovaj razgovor, da razveje neke verovatno nedoumice koje postoje kod naše opšte populacije. Profesorka, da li ste se vi vakcinisali? Kakva je situacija u vašoj matičnoj kući? Da li su kolege zainteresovane za vakcinaciju? Moja matična kuća je klinika za hematologiju Univerzitetskog kliničkog centra u Beogradu. Da, ja sam se vakcinisala 19. januara. Mislim, da ne kažem kojom vakcinom, mogu i da kažem, sad da ne zbunjujemo. Vaša lično. Da, dobro, ruskom. Čekam ja revakcinaciju. Otprilike slušam profesora Davorina, otprilike toliki odziv, naravno nisam baš pitala epidemiologe, ali gledajući po tome koliko je vakcinisana, naravno i Pfizerovom vakcinom, i to, pošto je ona prva krenula, pa onda ruska, minimum 30-40%. Imamo neke lekare koji su nam u Batajnici, naravno oni će naknadno biti vakcinisani, neki koji su preležali, imaju visok titar antitela, o tome će biti reči, pa čekaju, a zainteresovani su i prijavili. Da, samo što oni trenutno nisu u grupi nisu prioriteta. Tu, da, ako je visok titar antitela, to svi znamo da nema potrebe da će se kasnije vakcinisati. Svet nikad brže nije dobio vakcinu nego što je ova protiv COVID-19, ima raznih proizvođača, neki su tek pred registracijama, neki u trećoj kliničkoj fazi. Ta euforija zbog pojave vakcine je bila opravdana. Međutim, sad dolazimo u jednu situaciju da je optimizam možda bio preuranjen, ali u smislu toga da ne može da se proizvede dovoljna količina doza, jer prosto to je najdraženiji proizvod danas u svetu. Čak i Evropska unija, za koju pretpostavljamo da ima neke benefite i da lakše može da dođe do vakcina, već sumnjiči u svoj lični plan da do kraja leta vakciniše 70% ljudi. Da, šta vi mislite, u Srbiji je u dobroj poziciji, mislim, mi smo dobili vakcine, mnoge zemlje nisu dobili još ni jednu. Ja sam to već rekao, mi smo jako prijatno iznenađeni, ne time što su lekari vakcinisani i medicinske sestre, nego što je to ponuđeno opštoj populaciji. Vi znate da ste preko i portala mogli da se prijavite i mnogi roditelji ili prijatelji su dobili poziv iz opštine da dođu vakcinisani već u januaru.
ja ne znam obuhvat kakav je za, sa opštom populacijom. Pa dosta ali, dobar, 420.000 ljudi pred, je vakcinisano, 700.000 za sad prijavljeno. Za sad prijavljeno. Ja pretpostavljam da, da, su, da prevlađuje afirmativni stav prema vakcini, znači da je ubeđenje da je to korisno prevladalo strah ili nedoumicu ili odbacivanje. Mislim da je da, i dužnost u krajnjem slučaju lekara da posavetuju pacijente šta treba da, da rade, a većina je taj stav afirmativan i nadamo se da, da će taj stav, odnosno da su naši savjeti u skladu sa mogućnostima da ljudi dobiju vakcinu. Biće zlo ako mi savjetujemo vakcinaciju, a nema dovoljno doza jer su to iz uvoza. Mi bi naravno volili da mi imamo Torlakovu vakcinu, da se vrati na put stare slave, pa, pa da imamo domaće vakcine koje su sigurno bile dobre. Ali nadamo se dakle, da će taj entuzijazam pratiti i dovoljan unos lekova, jer mi smo ipak mali, očigledno se dobro snalazimo na svetskom tržištu i obezbedili smo... Da, ako ništa drugo, mislim da je količina kineskih vakcina će biti ta koja će rešiti problem. Da, ove to su drugi... i najveće isporuke za sve kineske, smo dobili milion doza, što je stvarno značajno. To je zaista za zemlju kao što je naša. Jer bez te, tih milion doza nije ni mogla da počne masovna imunizacija. Profesorka, šta vi mislite uopšte o, o atmosferi oko izbora vakcina? Da li uopšte ima smisla medicinskog opravdanja? Birkati da li ova ili ona i čekati neku koju možda nema dovoljno ili je važno samo se vakcinisati, nebitno kojom vakcinom? Moje mišljenje je da je zaista važno vakcinisati se, prosto iskreno tako mislim, za sve one koji imaju indikaciju, a to su skoro svi pacijenti, svo stanovništvo, o tome ćemo pričati kasnije, verovatno. Međutim, svi se osjećamo počastovani, da kažem, verovatno i opšte stanovništvo da je to možemo da biramo. Ja mislim da nema zemlje gde može da se bira, ali da nisu svi kompetentni, pa čak ni mi doktori, da odredimo sebi. Pričali smo malo i o tom feelingu, da li više volimo zapad ili istog ili nešto, da, bilo šta zašto se uvijek zakačimo. Tako da je to ipak, moram da kažem, napravilo malu konfuziju. I onda nas zovu prvo pitanje koje pacijenti postave, da li da primi vakcinu, a onda a koju biste mi savjetovali i koji ste vi primili. Mislim, za doktora kome veruju, a uglavnom doktorima veruju koji su ih lečili. Profesore Radosavljeviću, da li smo za ovih proteklih godinu dana saznali nešto više, da li su rađene studije koje pokazuju nekakve specifičnosti udruženog COVID-a sa malignim bolestima? Ono što se sigurno zna je da su onkološki pacijenti 3 do 5 puta podložniji komplikacijama i umiranju od COVID-a. Ne postoji verovatno ubedljivija rečenica koja bi trebalo da ubedi i privoli pacijente obolele od malignih bolesti da se vakcinišu. Jer je, dakle, oni spadaju u onome što Britanci koji su hladnokrvni i umereni u formulacijama kažu extremely vulnerable population. Znači, oni su jako ranjiva populacija, ekstremno ranjiva populacija, u nju spadaju onkološki pacijenti. Znači, i njima se apsolutno savjetuje vakcinacija, baš zato što su jako osjetljivi na oboljevanje, komplikacije i umiranje od COVID-a. To je, čini mi se, ključna stvar. Naša praksa, ja moram da kažem, kad se spustimo na ono što se zove klinička praksa, na ono što mi viđamo, ja moram samo da napravim 2-3 rečenice uvoda. Naš institut sve vreme radi punom parom. Pogotovo hemoterapija nije ni u jednom času ni praznila, ni prekidala svoj rad. To znači da se dnevno isporuči oko 150 hemoterapijskih ciklusa ili i više kroz dnevnu bolnicu i stacionar. Mi smo na neki način u tom grozničavom poslu uspeli da nemamo zapravo COVID infekciju realno na odeljenju, ali smo viđali pojedinačne, naravno, slučajeve u tom jako skučenom prostoru u kome radimo sa minimalnom jednim prostorom za izolaciju. To je već sve sad jako komplikovano, ali smo se, znači, nagledali i sumnji, i strahova, i onoga kako ko, i kako izgleda oboleli, to je jako bilo retko. I moram da kažem da onkološki pacijenti su relativno dobro ipak podnosili, oni imali su, dakle, ako se pod komplikacijom smatra
upala pluća, a smatra se. Većina je to imala, ali da kažem, zahvaljujući ranom otkrivanju, nije to bilo u najgorem mogućem vidu sve to što smo videli. Dakle, ne treba zaplašiti pacijente do kraja, jer je istina uvek negde, jeli, na sredini onoga što se nadamo, što se plašimo, što znamo, što ne znamo. Znači, svakako, i još jedna stvar, onkološki pacijenti se po prirodi čuvaju, po prirodi stvari čuvaju infekcija i svega. Savet je da se ekstremno čuvaju, čak i kad se vakcinišu, da se jako čuvaju od... Znači, to su sve specifičnosti onkoloških pacijenata, a o potrebi za vakcinaciju... To ćemo kasnije. Možemo i naknadno, da. Profesorka, koliko je COVID uticao na promenu rada u vašoj matičnoj kući? Da li je to nekim pacijentima udaljilo medicinsku pomoć? Vi konkretno niste bili u COVID sistemu nikad, kao klinika, ne, ali su vaši, ali su vaši ljudi angažovani na, u COVID centrima. Jest. Da li ste vi uspeli svakom u ovih proteklih godinu dana, jer znamo i da je bilo malo saveta da onaj ko nije hitan ipak ne dolazi zbog opasnosti od unošenja zaraze na klinike? Znate kako, postoji strategija dijagnostike i lečenja svih malignih bolesti, pa i malignih hemopatija. Sreća je da smo zaista i morali smo biti non-covid. Kada govorimo o akutnim leukemijama, jer ja se pre svega bavim akutnim leukemijama, moj tim, tu mogu da tvrdim da nije bilo kašenja, ne može ni da bude, jer je to stvarno nešto uglavnom promptno, mada vidjet ćete i tu možda postoji neko odlaganje. Kolege mi kažu da kada su u pitanju limfomi, znači to su hronične limfoproliferativne bolesti, ali ništa manje ozbiljne, da je tu bilo nekog zakašnjenja, s obzirom da su bolnice kao što je Dragiša Mišović, kao što je pre svega Bežanijska bolnica i tako ovaj klinički centar postali COVID. I ti pacijenti iz gradske bolnice, oni su malo čekali, ne znam kako je kod vas bilo, i tu žale se kolege da nisu uspeli i da je bilo neko kašljenje, pa možda i progresije te bolesti, a za akutne leukemije nije bilo. Znači, tu smo morali da imamo i mesto i, što kaže profesor Davorin, takođe je bilo da se desi nekih pacijenta da nam dođe, pa moramo da zatvorimo odelenje na možda 7 dana radi izolacije. Posebno dok smo imali samo ona serološka dokazivanja, sad sa brzim antigenskim je situacija sasvim drugačija. Eto, tako da, generalno mislim da smo uspeli, što kažu, kao neka skulptura koju gradimo, tako i ova je naša strategija da nastavimo sa lečenjem pacijenata, smo uspeli da je održimo, da tako kažem, figurativno. Profesore Radosavljeviće, ljudi su mnogo zbunjeni samom ponudom da biraju između više vakcina, pogotovo ako imaju neke prateće, hronične, teške bolesti, maligne, recimo. Čini se da je najviše nedoumica izazvala Pfizerova vakcina, odnosno taj tip vakcine, ona bazirana na RNA. Međutim, studije potvrđuju samo da je to vakcina koja nije tako napravljena preko noći, nego na iskustvu koje je već 10 godina imaju i da je pravljena na istim platformama kao imunološka terapija koja je dostupna i značajno je poboljšala i kvalitet i perspektivu malignih pacijenata. Da li ima uopšte razloga za bilo kakvu bojazan ako uzmemo sa jedne strane RNA vakcine i malignu bolest? Ne, to po onome što smo mi čuli, što dobijamo, što pratimo iz časopisa, sajtova, najodgovornijih organizacija međunarodnih koji se time bave, ne. Ta vakcina je napravljena, kao što ste na početku rekli, kao i sve vakcine, brže formulisana i puštena u promet nego jedna ranije. Kaže se da je osim potrebe, entuzijazma i dakle stručnog poleta da se to napravi, bila i to da je i finansijski je bilo obezbeđeno to istraživanje. Evropska unija je insistirala da ona prođe isto treću fazu ispitivanja. Znate šta, vakcina nije ni otrov, nije ni lek. To je pomoć da vaš imunološki sistem pripremi se na susret sa bolešću koju do tada nije imao. Zato se vakcinišu deca, da ne bi dobili kasnije, nego da se u detinjstvu pripreme i odgovore i osposobe svoj imunološki sistem. Znači, ako to tako shvatimo, shvatit ćemo da je jedina, tako sve funkcioniše u toj dakle, oblasti,
da je jedina realna opasnost za koju znamo je alergijske reakcije koje su neposredne, najžešće, najgore u prvih pola sata, ali mogu biti i u prvih nekoliko sati. Da, ali pritom isto se pravi gradacija. To se odnosi samo na teške alergijske reakcije u prethodnim vakcinama i anafilaktički šok. Često ljudi mešaju pa kažu ja sam alergičan na polen, na grinje, pa na to nije kontraindikacija. Ne, šta kažu da je, ja govorim, mislim, ali ako reč o kontraindikacijama, to su samo anafilaktičke, anafilatoidne reakcije, dakle, slične anafilaktičnom šoku, koji je po život opasna situacija, na hranu, lekove i na prethodne vakcinacije. Dobar primer je i dosta se ljudi iz struke ugledaju na vakcinu protiv gripa, znate, to je u suštini ima mnogo paralela sa time, i treba to tako posmatrati, ne da neko unosi virus, znači, sad je to već ulaženje u detalje, ali unosi se samo jedna sekvenca virusa odgovorna za produkciju tog najvirulentnijeg proteina S100 i na nju se priprema, znači, odgovor organizma, jer, znate, svako ima jednu, na sreću smo tako napravljeni da najveći procenat čovečanstva ima tu fantastičnu takozvanu homeostazu, unutrašnju ravnotežu između domaćeg i stranog. Prepoznaje se ono što treba, domaće kao domaće, strano kao strano. Te autoimune reakcije da se svoje prepoznaje kao strano su na sreću retke, ali i pacijenti sa autoimunim bolestima mogu da prime tu vakcinu. Jedina opasnost kod svih vakcina je da ti, i to je ključna možda rečenica, da oni neće imati dovoljni imunološki odgovor, da neće biti dovoljno zaštićeni. I zato se i onkološkim pacijentima, i neurologskim, i hematološkim kaže, i kad primite vakcinu, nemojte se kuražiti ići kao da ste sada rešili problem koji ceo svet ima, nego se naprotiv čuvajte isto ili više, zato što vaš imunološki odgovor na vakcinu možda neće biti tako izdašan i dovoljan i potreban kao da ste zdravi, jer maligna bolest na neki način, dakle, utiče na pad imuniteta, to je svima jasno. To su imunokompromitovane osobe i to je u tom smislu, znači, ne treba uopšte Pfizeru vakcinu, nijedna od tih nije živa vakcina. Ovom vakcinom se ne ubacuje ceo virus u organizam, nego samo ta jedna sekvenca koja je visokom tehnologijom, a na bazi prethodnih vakcina, o što ste rekli, u izučavanju kancera, izolovana i uostalom najbolji dokaz je da je cijela akademska istraživačka zajednica Amerike primila tu vakcinu koja je učestvovala indirektno ili direktno u pripremama svega toga. Oni su tu vakcinu hteli da prime i čekali da prime. Ne zaboravite da je Amerika veoma, veoma ugrožena od ove bolesti. Možda i više od Evrope, skoro sigurno. Tako da, i ima ono što svi kažu, ali tu, u toj rečenici, naš narod koji je sklon da nađe u svemu neku skrivenu sadržinu koju trenutno zaista nema, ali naš narod je u rečenici da će se u suštini o efikasnosti i o podnošljivosti vakcine znati za recimo 2, 3 ili 5 godina ili 10, a onda će reći, e pa to je ono čega se mi bojimo, a šta će biti za 2 ili 5 godina? Ali tu mislim da nema mesta za te ideje o autoimunosti, o podgrevanju, to ćemo tek videti. Mislim da je vakcina napravljena sa idejom da funkcioniše kao svaka druga, ne kao tajno oružje za nešto o čemu još ne znamo ništa. Da, zapravo je najvažnija ta bezbednost vakcine. Pacijenta... Ne, najvažnija je efikasnost, tako se... Pa, za te, govorimo o tima koji su uplašeni, da će imati neke reakcije, znači za njih je najvažnije reći da su vakcine bezbedne i da su efikasne, neke u većoj meri, neke u manjoj, ali i zavisno od ličnog imunog odgovora. Ja mislim da je Pfizer oko 30.000, Jovana, da li znate, oko 30.000 je primilo u istraživanju tu vakcinu. Da, u Izraelu je Pfizer ovom vakcinom već 2 miliona ljudi. 2 miliona ljudi, znači, to ide kao što je 600.000 i drugom dozom. Britanija je isto, Britanija je primila, ovi zdravstveno osoblje je vakcinisano Pfizerom. Jeste, Pfizerom. Tako da ćemo tek videti. Zanimljivo je ovo prepucavanje sa Astrinom vakcinom, koja je jako, mislim, koja je kao
i sve druge, očigledno dobra, odlična kao i sve, ali tu je neki nesporazum, nešto sa kontrolama, to još ne znamo šta je to, ali vidimo da neka turbulencija oko isporuke... EMA danas treba da odlučuje, ako je danas 29. Da. Zahtev AstraZeneca za registraciju, te vakcine, pa sačekat ćemo da vidimo. Tu imamo sugimo... dovoljno i sad, pa ćemo da, da razmišljamo. Imamo sada. Dovoljno i radi se na to je novo. Još jedina vakcina koju mi, to i Moderna. Moderna, da, ali Moderna tek na jesen. Profesorka, ni jedna vakcina ne štiti 100% od mogućnosti da. Zaraze. Mm-hmm. Ne štiti automatski, ni mm-hmm. onog trenutka kad ste primili prvu, čak ni drugu dozu. Da. Kažu da je pun imunitet 7 do 14 dana druge. Nakon druge da, doze. Da, tako da, pravila koja treba da poštuju ljudi, znači prvo mesec i po dana treba faktički da se ponašaju kao da nisu ni vakcinisani. Jeste kao da nisu ni vakcinisani i čak i kada proradi, tako to se piše u svim vodičima, ESMO, ne znam, NCCN, ASCO, znači EHE, Evropsku asocijaciju za hematologiju i tako dalje, to sam ja čitala najviše, ove govore upravo da se i kasnije treba nastaviti da se mere, to smo već pomenuli, maska, znači izbjegavanje kontakta, ruke, pranje ruku, to je, čini mi se, moj lični stav je da je to podjednako važno koliko i maska, pranje ruku. Znate, jer tom rukom ćete dodirnuti oko ili nešto, a zna se da preko konjuktive. E, sada što se tiče tog perioda, upravo je to tako, znači mesec i po dana. Znači, to nama sada hematolozima, naravno i onkolozima, stvara mi mora da kalkulišemo sada kada možemo da vakcinišemo te pacijente. Posle ćemo preći na terapiju i na vakcinaciju, ali čini se da mnogi ljudi postavljaju pitanje, ako me to ne štiti 100%, zašto to da primim? Ali to ne štiti 100% od oboljevanja, ali štiti od teške forme COVID-a. Znači, on se zapravo štiti ne baš potpuno od toga da dođe u kontakt sa virusom, ali se štiti od svih komplikacija koje dovode, jer za razliku od prvog talasa koji smo imali, kad smo mislili da je to respiratorna bolest, sasvim pouzdano, znamo da je to sistemska bolest i da istovremeno napada sve organe. Da, jeste. Prvo smo mislili da je samo pluća, praktično da nema organa koji ne može da zahvati to vrlo osnovno. Vaskularne strukture. I vaskularne strukture, pa taj trombolizam. I čini li vam se da upravo taj efekt zaštite od komplikacija treba da bude veći motiv za... To je krucijalni zaključak, znači da nas štiti od komplikacija i od smrtnih ishoda, što kaže jedna moja drugarica, profesor isto imunolog, pa bar da se ne umre od korone, ali ne idemo samo tu. Znači, koja je vakcina osim polio, ne znam, za velike boginje i ovo što smo, ili DTPR, štiti 100%. Pa i grip, ja znam kolegu koji svake godine se vakciniše protiv gripa, ima glavu. Grip zvanično da. Oko 70% zaštita. 60%. Zašto mislimo 70%. Da sada ovako i to što kažu relativno i brzo napravljena vakcina treba da štiti 100%. Navodi se da je Pfizer do 90%. 62 do 90% je ruska. Znači, ne trebamo sad preterivati. Ono što se ne zna, znači to je koliko traje zaštita. To niko ne zna. Da. I da li se štiti od asimptomatskih oblika. To isto još ne znamo. I od ovih novih najavljenih oblika. I od transmisije, da li ste u transmisiji u prilici da prenesete ili ne. Da. Da li onda, dakle... Pa, kažu da ako imaš imunitet prema bilo, odnosno odnosu na bilo koju virusnu bolest, da, na primjer, preležali smo varičelu, pa smo učili neinfektivnim, ti bio si u kontaktu kao doktor sa nekim koji ima varičelu, ti ne možeš kao zdrav da transmitter da budeš. Tako, to su nas baš naučili. To se još za ovu vakcinu. Da, sad dalje to i ovde, ali to su neka opšta pravila da iz medicine, pretpostavljam se i za ovo, da. Ali još jel, se tako, ne zna naučili, za transmisiju i za simptomatske oblike. I najbitnije, ne zna se, ja sam video na naslov u politici pred 10 dana, Rus koji je na čelu tog komiteta za izradu medicine, kaže ruska vakcina štiti bar 2 godine. Kako su do toga došli? Došli su ovako, njihovi dobrovoljci, koje Evropa sad osporava da su bili dobrovoljci, jer je kao navodno pod obavezno vakcinisana vojska. Njima na svakih 14 dana uzimaju krv i mere nivo antitela. I onda matematičkim proračunom koliko... A to su neka ekstrapolacija. To su ekstrapolacije. Može se doći u trenutku 7. meseca to naglo otpadne i da onda... To su ekstrapolacije. Da, to nije pouzdano, to su samo procene. Kad su u pitanju oboleli od malignih bolesti, jasno je svima, znači treba da se zaštite, jer su u povećenom riziku od komplikacija.
U kom trenutku oni treba da razmišljaju o vakcini, odnosno u kom periodu im se ne preporučuje? Pretpostavljam kad primaju neke agresivne terapije. Hajdemo prvo kada da. Pacijenti koji se spremaju za hirurško lečenje, kojih ima puno, bilo bi idealno ako mogu da se vakcinišu pre hirurgije. Ako ne, onda bar dve nedelje posle hiruškog lečenja. A oni koji primaju radioterapiju, oni mogu da se vakcinišu u bilo kom času radioterapije. Tako su bar preporuke. Što se tiče hemioterapije, isto bilo bi idealno, kao i za svako, dakle, kao što sam rekao za hirurgiju, bilo bi idealno ako se čovjek treba da započne ili žena treba da započne ovaj, specifično onkološko lečenje, da se vakciniše pre početka. To je za one koji sada počinju, znači bolje da ne oklevaju, nego da se vakcinišu pre. Što se tiče one koji su u toku, to i za hemioterapiju, i za biološku terapiju, i za imunološku terapiju slično važi, da se zapravo mogu vakcinisati bezbedno, s tim da, pošto se hemioterapijski ciklusi i imunociklusi idu na, obično na tri nedelje, dve, tri, četiri, ajde da kažemo u proseku na tri nedelje, onda su savjeti da se uradi između ciklusa, znači da se uradi recimo dve nedelje posle hemioterapije, a jednu nedelju pre ciklusa ili jednu nedelju posle hemio, dve nedelje pre narednog ciklusa. Svakako bilo bi dobro da se primi između ciklusa. Kada ne? Ne, u hematologiji ima tih, mislim, ima ne zašto, više, da, da, ima više ne, to će profesorka, ja se to, mislim, znam otprilike, jer smo svi isto čitamo, da, ali ne preporučuje se da se vakciniše neko u času kad ima komplikacije hemioterapije, znači, najjednostavnije je, recimo, na primjer, u loše krvne slike, što se kaže naš narod, znači, takozvanih neutropenija, kad pada broj belih krvnih ćelija, nego se treba sačekati da se krvna slika vrati u normalne vrednosti. Sve ostalo će profesorka što se tiče krvne slike i dalje, ali to je kod nas najčešći... Mi tesno sarađujemo što kaže naši slučaj, da. I ovaj, sva ova značajna odlaganja su na hematološkoj strani, ja mislim da kažem sad to bolje, profesorka. Pre nego što vam postavim pitanje, ja moram ovako malo da se našalim da svi ovde sa ovim maskama, a inače i u populaciji, ličimo na male simpatične životinjice rakune. Može i tako da se kaže, da. A, recite mi sad, što se tiče patologija koje vi pokrivate, generalno pretpostavljam da je sve za, da je mali broj kontraindikacije, to su to samo one osnovne koje se odnose na opštu populaciju, kad da se vakcinišu, kad je najbolji trenutak i šta je sve prepreka za vakcinaciju? Znate kako, opšte je uvreženo mišljenje da kad se postavi dijagnoza akutne leukemije, odmah i sad treba početi terapiju, nije baš tako, znači novi pacijenti koji nam budu dolazili, ukoliko nemaju visok broj leukocita, ako imaju daćemo neko, mi to zovemo citoreduktivnu terapiju blago, znači sa tabletarnim citostaticima i gledat ćemo da ih vakcinišemo. Oni koji mogu da čekaju dve do tri nedelje, toliko može da se čeka. Preporuke, mi još nismo imali pacijente između recimo prve koje se zove indukciona terapija i kasnijih terapija koje su obično blaže ako je pacijent, uspeli smo da zaustavimo leukemiju, to je upravo što je profesor rekao, znači najbolje bi bilo dve nedelje po završetku prethodnog ciklusa, obično ima tri ciklusa ili četiri, i dve nedelje pre, a pošto je nama obično raspon četiri nedelje između ciklusa, za akutne leukemije, znači mogli bi, samo mora dobar tajming da se napravi i to je taj apsolut neutrofil count, znači broj neutrofila, to su te ćelije koje su važne, ali ovdje je važniji možda i mislim, znamo da vakcine stimulišu i humoralni, znači antitela, a isto tako i ćelijski imunitet. U tom smislu su ugroženi pacijenti, s obzirom da to limfociti više, bilo da su memorijske ćelije, bilo da su koje stvaraju antitela, B limfociti, više su na neki način ugroženi, ajde jednom da to bude, ne bude uvek akutna mieloblastna leukemija koja je najagresivnija, nego pacijenti sa akutnom limfoblastnom u smislu stvaranja antitela, ne ugroženi da će da dobiju koronu ako se vakcinišu, ali to niko manji odgovor, bit će da, i pacijenti sa limfomima. Znači, Hodgkin, non-Hodgkin, hronična limfocitna leukemija i tu sada dolazimo do toga da treba videti, treba razlikovati pacijente u akutnoj fazi i lečenja i oni koji su, i oni su isto uplašeni, ovi koji su završili lečenje. Pitanja smo dobijali, ja lično, i oni koji su pre 2, 3, 4, 5 godina izlečeni ili od akutne leukemije ili od limfoma. Čak nisu ni na terapiji održavanja i oni su u dilemi. Znači, da li je to akutna bolest?
aktivna bolest za limfome ili je sada u remisiji ili se čak može smatrati izlečenim. Znate, i pitanje za transplantaciju, ali to će verovatno biti kad. Da, evo, upravo pitanja koja nam pristižu za naše današnje goste na forumu pokazuju koliko zapravo ima mnogo nedoumica i da prosto ljudi ne znaju šta da rade. Evo, mislim da smo delimično ovom pacijentu odgovorili, ne delimično nego, ali pročitat ćemo šta se preporučuje pacijentima koji su lečeni od karcinoma, da li da se vakcinišu kojom vakcinom? Znači, rekli smo da. Znači, da, i svaki pojas za spasavanje je dobar, a boje su samo različite. Da, znači, nebitno je kojom vakcinisati se što pre, ukoliko to stanje organizma u trenutku. Znači, uopšte nije pitanje da li da ili ne, samo izabrati najbolji tajming kod nekoga, bolest neka odlaže malo vakcinaciju. Ono što je, izvinite, ono što je naš institut stavio na sajt, baš zato da bi, ali nemaju svi pristup sajtu i ne mogu svi da dođu. Znači, pacijenti koji su na kontrolama, aktivnim kontrolama, dugotrajnim kontrolama, koji ne primaju, oni praktično mogu bez mnogo razgovora i pitanja da smatraju se da mogu da prime vakcinu kao i sva ostala populacija. A mi smo savjetovali da pacijenti koji su na aktivnom lečenju se svako konsultuje sa svojim lekarem oko toga da li da, jer ono što jedino ne bi valjalo to je da neko akutno pogoršanje bolesti koje je neki relaps koji zahteva brzu intervenciju lečenje i gde vakcinacija može da sačeka neko vreme. Gospođa Olivera Toljagić isto to pita, znači odgovorili smo svi onkološki pacijenti da, za moment dogovoriti se sa svojim onkologom. Greta Radić boluje od hronične limfocitne leukemije u remisiji, sme li da se vakciniše i kojom vakcinom? Evo, to je to pitanje, znači ona apsolutno, ako je u hroničnoj fazi, da li čak i prima neku terapiju održavanja, svakako ne prima neke lekove, tu ne treba da zaboravimo one pacijente koji primaju monoklonska antitela, jer oni baš deluju na limfocite, u tom momentu ne treba da prime, ali ona nije u toj grupi, to je ili MAPTERA ili anti-CD19, odnosno azokar terapiji koja kod nas još nije došla, tek da ne govorimo, jer to zaista je. A opet je pitanje samo da li će uopšte stvoriti imunogenost, odnosno antitela. Znači, tu neće naštetiti samo neće pokvariti lečenje osnovne bolesti, samo može ugroziti pacijenta slabom ili nikakvom zaštitom od virusa COVID. Da. Kojom vakcinom, znate kako, mislim da... Lični izbor. Bilo koje od ove tri vakcine. Sve tri za sad dostupne vakcine su proverene. Neko voli sutrijaš, neko voli koh, ali sve se svede na isto. Samo da kažem, izvinite, jednu digresiju, znači jedino ruska za sad ide do 61 plus godine, mislim do 61 godine. Znači to je, ne zato što će bi bilo možda toksično za ljude koji su iznad toga. Nego njoj treba ispitivanje na starijoj. To samo i onda mora da se usmeri, ako čovjek ima 70 godina svakako, ako ima tu 60, može i da primi rusku. Ali to je recimo ta granica uzrasta. Pa i Pfizerova je isto ograničena. Nije iznad 18. Iznad jedna, iznad 16, jedna iznad 18. Da, ali mislim na gornje granice. Nema gornje granice. Naprotiv, najvulnerabilnije populacije se smatraju najstariji ljudi. Najstariji ljudi i hronične bolesti. Da imamo i u tom smislu vakcine. S tim, da ljudi moraju, ono što opet će, dakle, malo da kažem, postakne razmišljenje kod ljudi, a nema razloga, prosto, vakcina nije ispitivana na onkološkim pacijentima. To se svi ograđuju, svi vodiči. I na hematološkim. Znači, nijedna vakcina nije uključivala u ispitivanje onkološke pacijente, što ne znači, ali naprotiv, primenjuje se kod onkološke pacijente i kao što vidimo... I snažna je preporuka da se primeni. Tako je. To je samo u pitanju vreme. Jer koliko se žurilo da se ponudi svetu ta vrsta, jedina zapravo mogućnost zaštite, onda nisu odrađene sve te faze ispitivanja, a doduše onkološki pacijenti kao i trudnice retko kad ulaze u kliničke studije. Osim u svoje. Jeste, osim u svoje. I to je znači, samo nije dokazano da je besplatno, a ne znači da će ona napraviti neki... Gospodin Mladen Todić je u nešto specifičnijoj situaciji, on je imunokompromitovani pacijent, odnosno urađena mu je transplantacija organa. Evo, to je profesor, kad će ne kaži. Kakva je preporuka?
znate kako, za solidne organe pretpostavljam da je slično, koliko ja znam, kao i za kosnu srž, čak i imunosupresija, ne bavim se transplantacijom kosne srži, naravno hematolog sam, ali znam da je tu imunosupresija možda i jača nego kod većine solidnih organa, savjetuje se 3 do 6 meseci po transplantaciji. Znači, nikako, a posebno kod pacijenata koji imaju takozvanu bolest kalena protiv domaćina, govorimo o transplantaciji kosti srži, tu i preko. Zašto? Opet, samo zato što je tu toliko jaka imunosupresija da se ne odbaci taj transplantat s jedne strane, s druge strane da taj transplantat, odnosno kosna srža, ne napadne organizam primalca, da tu nešto ne... To su pacijenti koji se inače najviše čuvaju. Oni su najvulnerabilni. Oni su najvulnerabilni, taj graft versus host bolest koja se razvija kod tih pacijenata i oni se po prirodi čuvaju najviše jer već imaju imunosupresive, a treba da sačekaju oko 6 meseci posle da bi dobili vakcinu. Jednostavno imunni sistem srubljen i neće znači nikako vakcina da deluje. A oni su i izolovani i to i sve, mislim, možda je najmanja ako se svi drugi vakcinišu. Lidija Tešić pita profesora Radosavljevića kakva je preporuka za karcinom dojke hormonski zavistan. Završene su u aprilu hemioterapije, zatim u julu radioterapija i pije Nolvadex. Nolvadex, da. Ništa, to su pacijenti koji su pod aktivnom terapijom, ali potpuno, ukoliko je bolest u mirnoj fazi, ti pacijenti su za vakcinaciju, apsolutno. Još jedno pitanje, čitateljka se nije predstavila. Pitanje je da li sme posle operacije karcinoma dojke da primi vakcinu koja sadrži aluminijum? Znate šta, mi smo svi kao deca vakcinisani vakcinama koje su valjda sve imale aluminijum. To je bio taj stabilizator koji mora da postoji u vakcinama. On postoji, kako ja znam, i u ovoj kineskoj vakcini sada. Za druge mislim da ih nema. Aluminijum je optuživan, ali i odbacivana ta mogućnost da utiče na neke promene centralnog nervnog sistema, od autizma preko Alzheimera, ali sve je to na nivou spekulacije, dakle ima i pro et kontra, i mislim da u ovoj situaciji ugroženosti planete uzimati spekulacije kao nešto što će opredeljivati čoveka da li da primi ili ne, da ne treba da radi, ne znam da li ostale vakcine imaju, ali to nikako ne diskredituje ni kinesku vakcinu koja je odobrena za primjenu u našoj zemlji i pravljena je najtradicionalnije. Imali smo iskustva kao, tako je, tako je, atenuisani virus. Ništa s genom, ništa. Tako da mislim da je zaista sve vakcine dolaze u obzir. Mnogi imunolozi, epidemiolozi to pojednostavljuju, ne znam da li ćete se složiti sa tom tezom, da je svaka vakcina, bez obzira koliku zaštitu pružala, manju ili veću, ili duže ili kraće, bolja od sudara sa prirodnim virusom korona. Apsolutno, to je jasno. Da, zato što je pokazao da je nepredvidljiv, da je to bukvalno igranje sa ruskim ruletom, jer nikad se ne zna kod koga će... Više ni uzrast, pa čak i hronične bolesti, mislim, znamo da u grob pacijenata to bude tako, ali i potpuno zdravi ljudi. Na respiratorima potpuno zdravi. Znate šta, ne možete, vi ako regrutujete pacijent, ako regrutujete svoje limfocite, 2 godine pred rat imate šansu da, ili 2 meseca pred rat, vi ste dobro spremljeni za odbranu. Ako se vi goloruki suočite sa neprijateljem, rizik po vas je ogroman. Znate, prema tome, vakcina je spasla milione života i nema razloga da se veruje da će ova da radi drugačije. Da, da će nešto biti drugačije. Doktorka, za vas Zlata Alimpić pita za svog brata antifosfolipidni sindrom. Da li sme da primi kinesku vakcinu? Pa znate šta, antifosfolipidni sindrom nije maligna bolest, mada je često povezan, to je poremećaj u koagulaciji i sklonost ka stvaranju tromboze. Znači, tu može takođe da primi, samo je pitanje koju vrstu osnovne terapije on prima, da li je to neka antikoagulantna terapija, onda se prati ako su to orani antikoagulanci, to je onaj čuveni INR, pa se onda kaže, ne znam, 12 sati
ne treba, mislim, treba pauzirati u primjeni onoga sindroma farina ili što se tiče niskomolekularnog heparina, i tu se obično mi kad radimo, recimo stavljamo kateter, ovo se ipak daje intramuskularno, znači jednostavno preskočiti jednu dozu. Jedno samo dozu. Znate, zbog lokalnih reakcija da ne krvari, isto je pitanje i za trombocite, mogu da budu i u antifosfolipidnom, mogu da budu sniženi, neki cut-off je 50-60 hiljada. Znate, i onda se kaže da se opet preporuke svetske drži malo duže. Zašto je najbolje da se javi svom hematologu koji ga poznaje? Hematologu ili to leči i reumatolozi i ovi imunolozi. Znate, oni će tačno znati, znači više opet taj rizik od nekih lokalnih reakcija. I ako prima kortiko više, je li tako, od miligram ili dva po kilogramu, onda će imunni sistem biti opet blokiran, znate. Jer je to imunološka bolest, to nije stanje imunodeficijencije, više bih rekla autoimuna, nego što bi... autoimuna, da. Jeste, nego što bi bila imuno, da kažem, deficijencija. Da, upomenuli smo trombocite, imamo jedno pitanje vezano za to, Branka Nikolić. Ona podseća da postoje uslovi za davanje trombocita, ne mogu žene koje su rađale pa imaju antitela. Pacijentima znamo. Da, osobe koje su se izborile sa COVID-19 i vakcinisane su, mogu biti podobni davaoci trombocita. Da, mi smo se već razmišljali o tome, jer ti trombociti sa separatora kod pacijenata koji su imaju niske trombocite je nešto što je nama vrlo važan deo suportivne terapije. Onda smo pitali transfuziologe. Zvanično COVID se ne prenosi krvlju i oni znači čak i ne testiraju na sve, znači urade brzi antigenski test i urade se ovaj da pacijent nije, da davalac nije febrilan, znači nema nikakve veze, iako je preležao antitela, mislim COVID infekciju, znači ta antitela nema, nisu, da kažem, zato se ne ispituju, nisu kontraindikacija za da taj davalac da trombocite sa separatora. To ovde nismo dobili u pitanjima, ali ja sam ovih dana puno istih pitanja videla na raznim društvenim mrežama. U vezi transfuzije? Ne u vezi transfuzije, nego u vezi terapije koja se prima protiv stvaranja trombova i vakcinacije. I sad su tu ljudi u dilemi, da li uopšte, pa se tu razvela polemika, da li tanka igla, blitak ubod, dubok ubod, da li je uopšte terapija, ta jača terapija protiv stvaranja trombova nekakva prepreka za... Znate kako, i ti pacijenti u momentu, samo je stvar lokalne aplikacije, znači znamo kako se daju, mi koji smo dobili vakcinu, to je toliko tanka igla, ako je reč o tankoj igli, ona je tanka i zaista se ne osjeća ni bol, ni ništa. Ti pacijenti mogu da imaju potrebu da prime neku drugu injekciju, znači mora da se vodi računa, opet kažem, koliki je broj trombocita i NR da bude blizu granice normale, to je to protrombinsko vreme, da bude znači negde oko 1-1,5, a sve će se to postići ako se pauzira recimo jedan dan sa tom terapijom, odnosno fraksiparin jedno 12 sati i trombociti negde oko 50.000 moraju biti. I malo veća, duža kompresija. Ali to toliko dobro znaju lekari koji vode te pacijente, to su uglavnom ili kardiološki ili neurološki pacijenti. Da li je pitanje usmereno na tehniku uboda ili na sadržaj? I jedno i drugo. Da li ta vakcina koja se njima aplicira može da im našteti? Jer odgovor je uglavnom za tehniku, ali ni suštinski... Suštinski na tu hemostazu, znači zgrušavanje krvi, što ne utiče. Ne, ja kažem, su se oni bavili tim pitanjem na više nivoa, od toga koliko je to. Dobro, ljudi su uvaženi, jeste. Da. Pitanje Branislava Rakić, da li vakcina može da bude efikasna uprkos niskom broju limfocita i koje su to vrednosti koje bi trebalo da budu reper za vakcinaciju? Mislim da je ta pacijentkinja koja je završila sa radioterapijom. To su privremene vrednosti limfocita posle radioterapije, takve kakve jesu. Radioterapija, koja je lokalna metoda lečenja, ima i svoja sistemska delovanja, kao i svaka onkološka terapija, i to će se verovatno vrlo brzo te vrednosti oporaviti i vratiti u normalni opseg. A ne treba na osnovu periferne
periferne vrednosti limfocita su korisne u dijagnozi COVID infekcije, a u pitanjima vakcine mislim da ni nikakvu ulogu ne igraju. Možda malo sačekati, dobro, ovde se pominje i neutrofili koji nemaju neku ni ulogu. Možda 1000 nije loše, ali ako uzmemo da je ukupan broj, ja to čisto kao hematolog, ovaj, da kažem, nije moja oblast direktno, ali ako imamo recimo da je normalno ajde 7000 leukocita i da od toga recimo 40% treba da bude limfocita, normalno, znači to je nekih 2-3000. Znači malo da se podignu ti limfociti da ne bude tako. Oni će se podići spontano, da. Jeste. Hristina Radovanović, nažalost gospođa se leči od više bolesti. Od Hočkina već 6 godina, trenutno je na biološkoj terapiji, usto je i dijabetičar i astmatičar i ima i Hashimoto. Da li ona sme da primi vakcinu? Sad ne znam kao Hočkin koju biološku terapiju prima, da li je to anti-CD30 antitelo, znači morala je tu da kaže, znači monoklonsko antitelo, onda bi trebalo sačekati, znači negde između tih ciklusa. Između ciklusa, to između, se... Između, u sredini negde. Da, najbolji. Odnosi se, znači opet ima taj Hashimoto kao autoimuni fenomen, Hočkina, dakle, ali sve to nije apsolutna kontraindikacija, naprotiv, ona je, dakle, imunološki je potrebna zaštita, samo da se proceni u kom času, najverovatnije ovo što smo i profesorka i ja rekli, između 20 ciklusa te biološke terapije. Koja god to bila, da li možda prima, ne verujem, Apteru, da li Aksetris prima. Aksetris, verovatno, Aksetris. Da, znači, nema nikakvih. To je to, sa monoklonskim antitelima treba ove sačekati da prođe, tekata, to je na sredini. Na sredini ciklusa, da. Da. Imamo još jedno pitanje, ali slično je Vera Karadžić, non-Hodgkin limfom, sad i neka istorija sepse, upalo pluća, ležalo u bolnici. U stvari ona pita da li može ponovo da radi biopsiju posle svih ovih bolesti, jer gospođa zapravo ne veruje da je dobila pravu dijagnozu. Pretpostavljam da na osnovu ovoga... Ovo je malo zalutalo pitanje, ja bih rekao. Mora da vidi sa svojim lekarom, to mi ne možemo da arbitriramo. Da li je tačna dijagnoza ili nije, ali biopsija nema uopšte. Za biopsiju nemate kontraindikacije kosti. Ako je kosti, a i za žlezde opet samo trombocit. Pa trombocit za žlezdu, a za kosti čak i nema, jer mi leukemijama radimo i na 5 i 10 trombocita, prosto zbog dijagnoze. To, recimo, neki hematolozi se tu ustručavaju, ali tu nema kontraindikacija za žlezdu, 50.000 ako treba neku novu žlezdu izvaditi, znate. Da li ako sad sublimiramo te savete za i protiv, u stvari protiv su samo one klasične kontraindikacije, iskustvo teške alergijske reakcije i alergija na neki od sastojaka vakcine, možemo da zaključimo da vakcina svakako da, i jedino što može da se tu desi mimo očekivanja, da to bude pucanje u prazno, uslovno rečeno, da ne bude imunološki odgovor i zaštita tolika, nikakve štete ni od jedne vakcine koja je trenutno dostupna. To bi bio stav danas međunarodnih institucija koji preporučuju, da, koji se bave pitanjima vakcinacije sa određenim vulnerabilnim populacijama pacijenata, s tim da zaista za pacijente koji primaju aktivno lečenje i imaju bilo kakvo pitanje, uvek je dobro da se konsultuju sa svojim lekarom. Ovi koji su sad u pauzi lečenja, velikoj, odnosno završili su lečenje, za njih nikakve dileme nema. Aktivni pacijenti, znači u stabilnom stanju isto da, ali negdje imate pacijente koji su u progresiji, ali to kriju ili neće da kažu ili nisu došli na red sa dijagnostikom. Znači, ta akutna pogoršanja su samo određuju eventualno odlaganje. Ali da, određuju vreme kada primanja. A za to ipak mora svako da se dogovori sa svojim onkologom. Da li kad čovek primi jednu vakcinu, a jednu dozu, prvu dozu, druga se daje za dve vakcine na 21 dan, za kinesku između 2 i 4 nedelje. Da, revakcinacija ili već druga doza, kaže da se to zapravo i ne zove revakcinacija. Da li njemu nešto remeti, ako on u trenutku prijema, kad mu dolazi vreme za drugu dozu, mora malo da je odloži? Neke svetske preporuke su da... Pa to su sve arbitrarne granice, znate, sve to kad se kaže dve nedelje, tri nedelje, videlo se da, na primjer, mislilo se da će zaštita biti konkretno za Pfizerovu vakcinu, pošto tu imamo najviše, možda svakog iskustava, oni su mislili da će već posle prve doze biti jako veliki stepen zaštite, pa se pokazalo da i nije baš.
Ali sve su to arbitrarne, dakle, vrednosti postavljene u napred, koje će se možda i korigovati sa vreme. Tako, ja sam kao i, mislim, praksa me tako naučila u onkologiji, se kaže, ova terapija se primenjuje na 14 dana, ali ako imate pacijenta koji iz bilo kog razloga procenjujete da nije u situaciji da primi tog dana, za 3 dana se neće ništa desiti da primi za 17 dana ili za 21 dan, da ne govorimo o situacijama da neko se povredi ili nije u stanju da dođe iz bilo kog drugog razloga na hemioterapiju. Znači, sva ta mala odlaganja su apsolutno dozvoljena, jer ono što mi na kraju i ne znamo do kraja i ne ispitujemo, jer bi to bilo, kako da kažem, nadmašivalo mogućnosti i nauke i sistema, a to je te individualne varijacije i u metabolizmu lekova i u podnošljivosti, to sve ne možete na svakom pacijentu ispitivati, ali su pacijenti među sobom različiti, a napravljen je prosek koji se pokriva najveći broj pacijenata da bude optimalno. Tako da ta odlaganja i revakcinacije, da li će to biti na 3 nedelje, 4 nedelje, neki su čak i dali taj period, jeli, razvukli na 2 do 4 nedelje, mislim da nije suštinski. Da, čak na to potvrđuje i stav Svetske zdravstvene organizacije, koja je predložila da se umesto posle 3 nedelje, 21 dan, druga doza daje 4-5 nedelja kasnije. Do 6 nedelja, to je izašlo baš ovih dana. Da, to je zapravo preporuka iz nužde, ali u saradnji doneta sa stručnjacima, da to neće umanjiti efekat vakcine, baš zbog tog deficita vakcine na svetskom tržištu, jer negde računaju da bolje i prvom dozom da što pre obuhvate više ljudi nego... Da ublaže eventualno i razboljevanje, dakle, da, ako se neko razboli, smanjit će ozbiljnost. Mada u našoj zemlji, koliko sam shvatila, su obezbeđene, eto da se pohvalimo, kod nas je svako ko je dobio, njega čeka druga doza. Jeste, to je preporuka, to su mnoge zemlje su odustale od toga, jer one dobijaju male količine i sve potroše odmah na vakcinaciju prve doze. Kod nas je ispoštovano ono što je preporuka proizvođača, znači ako stigne 200.000 doza, 100 se odvaja za vakcinaciju prvu, a 100 se čuva. I vi gde ste dobili prvu vakcinu, ubeleži se ista serija, idete po drugu seriju. Ono što nam još stiže iz sveta, to su podaci koji su donekle rađeni kod nas, ali ne tako sistematično, koliko je COVID kriza zapravo smanjila broj pregleda, odlazaka na kontrole i to, i neki zaključak, odnosno upozorenje, da bi to sve moglo posle ovoga da dovede do jedne ekspanzije, u stvari da ljudi koji sad obolevaju, da na vreme se ne otkriva njihova bolest. Da li vi očekujete posle ovoga veći broj malignih pacijenata, ne zbog nečeg posebnog uslova, nego samo zbog toga da ljudi izbjegavaju sad da idu na kontrole i na pregled? Zavisi koliko to će ovo sve još trajati. Mi smo, ono što smo videli je da ono ko dođe do Instituta za onkologiju, on je na vreme došao i on će primiti svoje lečenje. Međutim, sigurno je da primetili smo da je manji broj pacijenata operisan, jer imamo manji priliv operisanih pacijenata, oni koji nisu operisani u našoj kući, taj broj je manji. Čini se da je broj dijagnostikovanih s karcinomom pluća, koji je najmasovnija magna bolest, manji. Tako da, verovatno će se primetiti da je se kasnilo sa dijagnostikom, što ne znamo koliko će se primetiti u zemlji kao naša, koja ima i ovako ogroman broj velikih tumora i zapuštenih stadijuma bolesti u času dijagnoze. To je teško izgovoriti, ali to je cela istina, jer mi viđamo na konzilima za pluća, pogotovo pacijente u jako lošem stanju, sa ogromnim tumorima. Prosto, kad vidite mali tumor, vi se iznenadite, pitate, to stvarno karcinom pluća? Obično slučajno. To sada i imamo, a znate zašto? Zato što umesto fluorografisanja, koje smo odbačeni kao neefikasan metod, mi sad pacijenti jako mnogo slikaju pluća zbog COVID-a. Pa se slučajno otkriju mali karcinomi pluća. Ali sreća u nesreći, da, ali je velika sreća za tog pacijenta, ali je problem što ćemo tek sledeće godine vidjeti, neće pacijenti koji su kod nas na kontrolama, oni su znali da dođu i mi kad smo i privremeno zamolili da oni ne dolaze, to se odnosilo na one koji su bili bez hemioterapije na dugim kontrolama,
kontrolama na 6 meseci ili duže, a ovi koji su skoro završili terapiju, koji skenere ili snimke neke druge vrste donose lekarima, oni su dolazili na kontrole, redovno slati na kontrole i tu nije bilo zastoja. Odlično, a kod vas, da li očekujete neke promene u obimu patologije? Pa ono što sam i rekla na početku, sigurno, mislim, to je neminovno da će biti, znate šta, i većina domova zdravlja su COVID i tako, bit će tu i ljudi neki se plaše, neki, što kaže profesor, nisu došli, iako sumnjaju da nešto s njima nije u redu, da se ne zaraze od korone, možda će ova vakcinacija sad malo osloboditi te ljude, jer ako se pacijent ne javi, imate gobe, čak ni lekar u opšte medicini i prakse, mislim, ne može da dođe do nas, bit će toga. Posebno kad su u pitanju kronične limfoproliferativne mijelo, proliferativne, ako to leukemije nešto drugo, pojavi se krvarnje, trombociti niski, to da, se mora brzo da reaguje, znaju, tu neće, tu ne veruju. Tamo gde su simptomi teški, onda to neko ne zanemari. Nadam se da smo odgovorili bar delom da neka vaša pitanja, naša poruka za vas je štitite se maskama, pranjem ruku i obavezno vakcinom kad dođete na red.
Pa da li dobrodošli na naš sledeći panel koji je posvećen najviše pacijentima obolelim od kardiovaskularnih bolesti, a naravno i od endokrinoloških bolesti, pre svega dijabetesu. Razgovarat ćemo sa vrhunskim stručnjacima i zaista je i moje veliko zadovoljstvo što mogu da ih pozdravim u ime udruženja pacijenata, akademik profesor dr. Nebojša Lalić, profesor i dekan medicinskog fakulteta u Beogradu i naravno naš poznati endokrinolog. Dobrodošli profesore. Bolje vas našao, hvala na pozivu. I profesor dr. Siniša Pavlović, jedan od naših najboljih kardiologa iz Kliničkog centra Srbije, Pacemaker centar. Dobrodošli profesore. Divno je biti ovde. Drago mi je što ste se obojica odazvali, jer zaista je stigao veliki broj pitanja upravo za vas dvojicu, jer čini mi se da nekako najviše nedoumica u vezi sa COVID-19 i sa vakcinacijom imaju i endokrinološki i kardiološki bolesnici. I tu smo nekako da evo zajedničkim snagama pokušamo da odgovorimo na sve njihove nedoumice, predrasude, dileme i da im objasnimo šta je ono što je zapravo najbolje za njih. Vakcinacija je u toku, u Srbiji više od 405.000 ljudi je vakcinisano do jutros, to su poslednji podaci. Srbija se nalazi na drugom mestu u Evropi, odmah iza Velike Britanije po broju vakcinisanih na milion stanovnika. Nekako smo uspeli da, da kažem, razvijemo te neke početne predrasude kada reče o vakcinaciji i o tome koliko je važno da se građani Srbije zaštite od ove pošasti, od nevidljivog neprijatelja o kome govorimo iz dana u dana, evo već skoro godinu dana. Profesore, evo da kažemo i vas dvojica, prvo, da li ste se vi vakcinisali i da li podržavate vakcinaciju? Ja sam se vakcinisao i revakcinisao i podržavam vakcinaciju, mislim ovako, da direktno odgovorim, da, jesam i smatram vakcinu zaista civilizacijskom dekovinom. Da li ste imali nekih posljedica, neželjenih? Ne, sve je bilo u redu. Ja ne, da. Da, sad ste potpuno zaštićeni, je li tako? Pa, ali ipak nosite masku, to je dobro. Ne, ovako, tu sada, ja nisam, nisam sve infektolog, a ne bih hteo malo i da devalviram celu priču o vakcini. Vakcinisati se mora, tako da budem relativno brutalan i radikalan, jer, ali korona je, nažalost, mnogo kompleksnija od samo da toga da ste se vakcinisali ili ne. Vakcinacija pomaže, ali ona neće otkloniti opasnost tek kada brojke budu niske. Onda, znači, kao i pre vakcine, samo bez vakcine ne možemo postići te niske brojke. Tek kada brojke budu niske, tek kada budu dvocifrene, onda ćemo moći početi razmišljati o skidanju maski i otklanjanju tih preventivnih protivepidemijskih mera. Pre toga, sama činjenica da je neko vakcinisan neće ga zaštititi obavezno od novog zaražavanja i nove bolesti. Naravno, u najvećem delu hoće, ali ne apsolutno. Profesore Pavlović? Pa, sada je tačno 3 sata od kad sam se revakcinisao, tako to je bilo danas, tako je bilo po rasporedu, i ja delim mišljenje profesora Lalića. Ja mislim u stvari da se desio jedno prilično, ovako da kažem, malo čudno stvaranje atmosfere sa pričom o vakcinama. Ljudi kao da zaboravljaju da je vakcina najveće civilizacijsko dostignuće uopšte. I da zaboravljaju kakvi su velikani izgubljeni u mladim godinama sa bolestima kao što je tuberkuloza, kao što je difterija, kao što je tifus u ostalo. A da ne pričamo o velikim boginjama i sličnim stvarima. Malo ljudi zna da je recimo u centralnoj Južnoj Americi čitave civilizacije su nestale zahvaljujući takvim bolestima kao što su bile male boginje, velike boginje. U centralnoj Americi 500 godina je trajala, su trajala endemska žarišta velikih boginja. Epidemija toga je na neki način suzbijana vakcinama i uspelo se da se eradicira bolest vakcinama. Slažem se potpuno da je COVID mnogo kompleksniji i takođe mislim da to ne znači da nećemo nositi maske, to ne znači da ne treba da budemo oprezni, to jednostavno znači da smo smanjili verovatnoću da ćemo se zaraziti i ako se i pored toga što smo vakcinisani dobijemo infekciju, ja intimno verujem da to znači da ćemo imati slabiju kliničku sliku. S obzirom da je individualnost u kliničkoj slici toliko drastično bila izražena, to je pokazalo vreme,
mislim da svako profitira činjenicom da ta klinička slika u slučaju da dobije bolest bude blaža nego što bi mogla biti da nije vakcinisan. I to jeste razlog zbog čega ja u stvari insistiram na tome da ne treba čak ni praviti veliku dramu oko toga, da jedan put smo dobili stotine hiljada stručnjaka za imunologiju vakcinalnih bolesti. Dakle, ne treba praviti koja je vakcina, jednostavno ona ograničenja koje sami proizvođači daju treba uzeti u obzir, ali je vrlo važno da se dovoljan veliki broj posebno zdravstvenih radnika i dozvolit ćete mi da kažem i njihovih porodica vakcinišu, jer su oni prvi na udaru. Znači, mi smo jednoj stvari, pogotovo ljudi koji su bili u crvenim zonama, to su ljudi koji su se vraćali svojim kućama. To se poprilično izgubilo iz vida u praćenju toga gde i kako se u stvari dešavaju zaražavanja. Tako da mislim da su i da iz te strane treba na neki način zaustaviti taj problem. Naravno, nemam ništa protiv koncepta koji je predložen, ali mislim da pored ljudi koji su u neposrednom kontaktu u svoje dužnosti, kao što su, šta znam, policija, ako hoćete i vojska, sve zemlje, određeni deo vojske, vakcinišu, prosvetni radnici, apsolutno mislim da su u toj situaciji, a onda svi ostali, da kažem, po redu. Ali moram da priznam, koliko god da sam imao svojih nekih zamerki i nedoumica kada je u pitanju uopšte vođene kompletne ove, da kažem, čak i medijske propraćenosti priče o COVID-u, kada je reč o vakcinaciji, mislim da idemo u dobrom pravcu i da će taj dobar pravac se pokazati kao zaista ispravan. Verujem u to. Da. Profesore, kada je reč o pacijentima koji leže, da kažem, na endokrinologiji, kakva je situacija, kako ste mogli da vidite tu neku povezanost endokrinoloških oboljenja i COVID-19? Koliko su ugroženi endokrinološki pacijenti? Ba, jako lako smo to videli, u stvari, ali ne kod onih koji leže kod nas, jer mi u ovom toku smo praktično ostali jedina u Srbiji COVID bolnica, no, ne COVID bolnica za pacijente sa dijabetesom i endokrinološke pacijente, kako se stvar pogoršavala u jednom trenutku, ali svi ste vi i mi čuli, ne znam da ste to obratili pažnju, prvi slučajevi smrtnih ishoda u Srbiji, kada se još moglo tako malo praviti komentar oko toga zbog čega, kako su, od čega su bolovali ti pacijenti, bilo je pacijentkinja ili pacijent je umro, a imao je i šećernu bolest. Da, da. I najčešće smo to videli. I to smo najčešće videli, a onda su Kinezi napravili jednu studiju koju su pokazali da je smrtnost kod onih koji su imali dijabetes, ali ovde je jedna poenta, neregulisani dijabetes sa velikim nivom šećera u krvi, velikom glikemijom, da su za 50% imali veću smrtnost nego oni koji su imali urednu regulaciju šećera. I to nas je uvelo na cijelu veliku priču, tako da mi sada imamo i preporuke za ponašanje. Mi smo odmah to pokušali da distribuiramo pacijentima sa dijabetesom, razne načine, elektronski naravno, ali i preko apoteka za one koji nisu mnogo vični novim načinima komuniciranja, da kako se ponašati, što su u stvari stara pravila, samo dobre regulacije šećerne bolesti, samo sada podignuta na jedan viši stepen intenziteta. Da. Profesore, da li možda se među ovim mlađim ljudima, da kažem, koji su preminuli, nažalost, od COVID-19, našao možda neki mlad čovek koji nije ni znao da ima dijabetes, i da je upravo korona bila okidač, da se sve to nekako uvezalo i da su izgubili. Upravo što vi kažete, neregulisani. Da je jednostavno imao dijabetes, visoki nivo šećera u krvi, a da to nije ni znao. Pa, to je sasvim moguće, mada jedna ozbiljnija obrada podataka, jedna detaljnija obrada podataka, još nije obavljena i ti podaci se nalaze u nekoj centralnoj bazi, tako da mi to ukupno ne znamo. Tek kasnije ćemo saznati, još uvek smo zauzeti dnevnim potrebama lečenja tih koji su oboleli, ali vrlo je moguće. Dolaze neki izveštaj iz inostranstva o tome da je COVID mogao da podstakne nastanak dijabetesa. To je kao virusna infekcija, jer se znalo da virusne infekcije i druge vrste
mogu postati dijabetes. Znači, dijabetes sasvim je moguće da je to, mada nije to toliko često, da ne uplašimo sada one koji nas gledaju. Čak šta više ja moram da kažem, da onaj, nažalost, relativno mali procenat pacijenata sa tipom 1 dijabetes, znači oni koji se leče insulinom, ako su dobro regulisani, njihova verovatnoća da se zaraze nije veća od onih koji nemaju dijabetes, što je vrlo, vrlo važno. Znači, mi smo se tu fokusirali i fokusirali na regulaciju šećera i, i to je revitalizovano celom ovom pričom. Profesore Pavloviću, evo kaže i profesor Lalić i virusne infekcije da nekad mogu da budu okidač, nekako smo sada u ovih poslednjih, da kažem, poslednjih meseci, posebno u startu kada nismo znali mnogo o COVID-u, videli da upravo osim na pluća, nekako COVID najčešće napada srce i da su kardiolozi istupali sa izjavama da imaju dosta pacijenata sa miokarditisima, sa nekim tahikardijama, neko ko nikad do sada nije bolovo i javio se upravo sa tim simptomima. Kakva su vaše iskustva? Pa, u suštini, ja sam imao priliku da budem na ovom istom mestu pre više meseci, negde na samom početku ovog problema sa COVID-om, i tada sam izrazio svoje apsolutno neslaganje sa tim da se pacijenti koji su COVID pozitivni i desi se da dobiju akutni infarkt miokarda proglase umrlim od infarkta miokarda. To je samo donekle tačno, jer je i po prvim studijama koje su rađene, kao što je profesor Lalić spomenuo, odmah u Wuhanu su rađene studije kojima je pokazano da promjene na krvnim sudovima srca koje se dese mogu biti direktna posljedica infekcije COVID-om, da miokarditis može biti posljedica direktne infekcije COVID-om, ali vrlo je važno reći jednu notornu činjenicu i vreme zaista to potvrdilo. Mi smo u početku stalno pričali o tome da je u pitanju virus koji je respiratorni, to je virus koji ima respiratorni put kretanja i ulaska u organizam. Međutim, u pitanju je sistemska infektivna bolest koja vrlo različito individualno daje svoju ekspresiju i napada pacijenta na vrlo različite načine. Mi smo imali pacijente koji su imali encefalitis, koji su imali potpuno neurološke simptome. Uostalom, kao najčešći simptom se pominje gubitak čula mirisa i gubitak čula ukusa, s tim da je u stvari dominantno u pitanju gubitak čula mirisa, što je vrlo jasan pokazatelj da je u pitanju neurološki, a ne neki drugi način na koji se pokazuje. E sad, direktno što se tiče kardiologije. Nije jedini problem kardiologije i nije jedini problem što smo izgubili neke pacijente iz razloga što se ili komplikovala postojeća ili se po prvi put javila bolest koja je povezana sa COVID-om, a koja je vezana za poremećaj nivoa funkcije unutrašnjih strane, da tako kažem, krvnih sudova, koje su dovele potom do svega toga. Mnogo veći problem je što su podcenjene opasnosti od toga kod pacijenata koji su se proglasili ozdravim. I dešavali su se smrtni slučajevi, dešavali su se nagla srčana popuštanja kod pacijenata koji su izašli iz akutne faze COVID-a, bili već negativni po testovima i onda dođe do naglog srčanog popuštanja. To je najčešće bilo posljedica činjenice da je podcenjena opasnost od toga, da je pacijent imao neku formu miokarditisa, da je izložen većem naporu i da taj napor nije mogao da prenese. Verovatno će se gledaoci setiti slučaja košarkaša Orbe, mislim da se prezivao, koji je iz Zvezde, koji se spremao da pređe eventualno negde drugde i koji je krenuo da trenira nekih 15 dana, ako se dobro sećam, i desila se iznenadna srčana smrt, dobio poremećaj ritma, izvesno, i umro po onome što je bio opis. To je jedan od primera koji pokazuje šta se može desiti. Ali kao što reče profesor Lalić, da ne plašimo ljude, ono što je jako važno, ja verujte, na dnevnoj bazi po nekoliko sati pričam telefonom sa ljudima koji me zovu da dobiju određenu informaciju, jako je važno ne forsirati bilo kakve napore u periodu i do 6 meseci. Jako je popularna priča, pa evo vidi ove sportiste, oni se vraćaju na teren. Da, bili su na kiselniku, na respiratoru, evo i pređu na teren. Da. To apsolutno ne pije vodu i da ne zaboravimo jednu važnu stvar. A to je da ljudi koji su imali određene
terapijske protokole da nastave da ih sprovode. I da apsolutno se ništa bitno tu ne menja kada je u pitanju COVID infekcija ili ne, kada je u pitanju hipertenzija, kada je u pitanju koronavirus i slično. Znači, treba da uzimaju svoje lekove i samo u dogovoru sa lekarom da rade korekciju ukoliko se to pokaže kao potrebno. Ali, COVID infekcija je infekcija koja napada ceo organizam i samo je pitanje gde će se na, bolje, na više, da kažem, pokazati. Da, i ti mikrotrombovi su zapravo sada najopasniji i savjetuje se čak i pacijentima da moraju da uzimaju određene lekove. Upravo je reč o tome da postoje promjene na unutrašnjoj strani krvnih sudova. Ako vi imate promjene na unutrašnjoj strani krvnih sudova koje su izazvane upalom, samo je pitanje gde je taj virus u tom trenutku najviše pokazao svoju, da kažem, moć i na koje krvne sudove će delovati. Kada ošteti tu unutrašnju stranu krvnog suda, postoji mogućnost da se stvore trombi. Trombi, tromb kad postane veliki, otkidaju se delovi i pravi se mikroembolizacija. Ta mikroembolizacija je registrovana kod dosta velikog broja pacijenata koji su imali plućne probleme. I ti plućni problemi su se pokazali kasnije, a to kolege pulmolozi sigurno bolje mogu da kažu, dakle, kao problem gde se ti pacijenti javljaju kao rekolescenti posle 3-6 meseci posle infekcije sa ozbiljnim problemima sa plućima. Iz razloga što je određeni deo pluća napadnut tom mikroembolizacijom postao manje funkcionalan i zbog toga oni dobijaju problem koji uopšte nije mali. E sad, zamislite takvog pacijenta koji, recimo, ima problem sa disanjem, koji se izloži fizičkom naporu, naši ljudi su skloni da testiraju koliko mogu da izdržim sada baš da vidim. Da. To je apsolutno nedopustivo i to se ni na koji način ne sme desiti. Ima još jedna stvar oko toga. Ako bi se sad uporedilo to sa prirodom, odnosno pošto smo tako jeli, neke razgovore vodili pre ovog snimanja, to vam je kao da imate jedan, kao da stojite na nekom brdu ili na obali mora i dobili ste tu bolest, ali onda posmatrate taj ceo pejzaž i to vam je kao neki akvarel u kome oko vas sija sunce sa svim mogućim prelivima, ali se negde u daljini vide neke tamne, guste boje. Te tamne guste boje, nažalost, mogu sasvim iznenada doći do vas, ne sad da se prevedem na konkretnu priču, između nekog 8. i 10. dana, i napraviti takvu oluju da oko vas skoro ništa ne preostane i da vi dođete u jako tešku situaciju. Ne mora biti. Ali ono što je, u takvom nekom akvarelu cele priče, vi morate se misliti na ono što će možda doći i pokušati se pripremiti, a ima načina da se bar delimično pripremi za tu neku perspektivu buduću. Znači, to je COVID. To ne znači ako meni danas nije ništa, ako meni posle 7 dana nije ništa, da se možda neće desiti nešto. Da, I to je nešto vrlo opasno. Prema tome, to je, nažalost, novina koju je nam je ova bolezona. Da, jer i lekari u kom centrima kažu da upravo to, znači pacijenti pričaju sa njima, prošetaju, bolje se osjećaju i posle nekoliko sati dramatično im se pogorša upravo. I tu svaki napor je isključen. Da, da. Evo, stiglo je dosta pitanja, pa ćemo uz pitanje razgovarati. Profesor Laliću, kako je vaš stav za pacijente koji imaju dijabetes? Šta se njima u tom smislu preporučuje? Da li imate posebno neki savjet za obolelog dijabetes? Pa, vrlo je važno, nema posebno savjet generalno, sem toga da treba voditi računa o kontroli nivoa šećera u krvi, odnosno pridržavati se u nekom aktivnom odnosu prema šećernoj bolesti kao osnovnoj bolesti, u nekom aktivnom odnosu pridržavati se svih onih mera kontrole šećerne bolesti i težiti ka ciljevima te kontrole, pogotovo kada se radi o nivou šećera u krvi. Takođe, vrlo je važno ići opet u susret bolesti, znači ako se konstatuje da je to nemoguće, nijedna terapija nije isključena samim tim što ste dobili COVID.
Znači, možete nastaviti na tabletama, ako to dobro funkcioniše, ali ono što je, ono što treba da bude neki način zakon, ako se poremeti cela priča, idete na nivo terapije više. Pa se pokazalo u tom smislu da insulin, jedan od načina lečenja, insulinska terapija koja je dobila ogromno mesto u lečenju COVID-a, čak i kod onih koji nisu hospitalizovani, nisu u bolnici, čak u 4-dnevne doze, ali to naravno ne može oboleli sam da proceni, to mora da proceni saradnji sa lekarom i mi smo na dva koraka od toga da napravimo jedan sistem elektronske komunikacije između bar lekara u domovima zdravlja, lekara u kliničkom centru, a onda i lekari iz domova zdravlja mogu, u nekim zemljama je to proradilo preko mobilnih telefona, da komuniciraju sa pacijentima. Znači, u tom slučaju se uvodi insulinska terapija i ranije i u ambulantnim uslovima, a u bolnici insulinska terapija ima ogromno mesto u intenzivnoj nezi. Profesore Pavloviću, za vas pitanje Nadežde Senić. Moja majka ima 88 godina, preležala koronu pre 3 meseca. Pije Eliquis protiv zgrušavanja krvi, redovnu terapiju za pritisak i beta blokator. Da li sme da primi vakcinu i koju? Da, naravno, prvo lepo je čuti da je gospođa prešla ovu infekciju pored odmakle godine i pratućih bolesti. Sme da primi vakcinu. Jedino gde je bilo ograničenje, ruski proizvođač je savjetovao da pacijenti preko 65 godina ne primaju njihovu vakcinu, ali mislim da nema nikakvih razloga da ne primi kinesku vakcinu ili da ne primi Pfizerovu vakcinu koje su trenutno na raspolaganju. Moram da vam kažem da i tu to jest dobar primer. Pacijent koji bi trebao da postavi pitanje svom lekaru da li ili ne da primi koju vakcinu. Moj odgovor je uglavnom da primi vakcinu i ne u ovakvom konkretnom slučaju, ali u slučajima mlađih pacijenata da je bolje primiti bilo koju vakcinu nego ostati nevakcinisan. I apsolutno mislim da to treba kao lekari da podržimo i pored činjenice da i među kolegama lekarima ima veliki broj onih koji postavljaju neka pitanja o tome kakva je vakcina, da li je ona sigurna, da li je 100% sigurna. Ja nikada nisam čuo, znate, da neko kad kupuje auto traži od proizvođača auta da mu garantuje da 100% neće doživeti nikad sudar. To nekada zavisi od vas, naravno. Iz tog razloga mislim da je jako važno da budemo svesni da ne postoji vakcina koja će vam dati 100% sigurnost, ali daje veću mogućnost da ćete biti sačuvani. Recimo, gospođa već ima, da kažem, određeni nivo, verovatno, antitela koji će zaštititi u nekom periodu. Međutim, šta je tu značajno? Pa mi smo, profesor Lalić i svedok, imali priličan broj slučajeva, čak i kolega, koji su se zarazili ponovo COVID-om i gde je klinička slika, ta druga, bila znatno teža od prve. Da. I to je razlog zbog čega ne treba ni na koji način da, kako da kažem, izlažemo se nepotrebnom riziku, znači voditi i sebe i o svojim pacijentima na adekvatan način, to je jedino što je dobar savjet, a sve ostalo, pa prilično nas izlaže riziku i to potpuno nepotrebno. Da, tačno tako. Profesore Laliću, Verica Nikolovski pita, ima Hashimoto, interesuje da li može da se vakciniše kineskom vakcinom? Kontraindikacije za kinesku vakcinu su pogoršanje ozbiljne hronične bolesti, kao i za praktično sve ostale, i anafilaktička reakcija, odnosno jedna posebna alergijska reakcija. Znači, kad se radi o Hashimotu, ako nije neko pogoršanje bolesti u toku, onda što će se retko desiti da neko ide na vakcinaciju baš u tom pogoršanju, onda nema nikakve prepreke za vakcinaciju. Da, još jednom, Aleksandra Petrović, bolujem od poliglandularnog sindroma tip 1, u okviru toga imam hipoparatireoidizam, hipokorticizam, verujte, za neke nisam ni čula da postoje, autoimuni hepatitis, zatim ima anemiju, ima povremenu kandidijazu, od terapije koristi
kalcitrom, 2 puta 0,25 mg, kalcijum karbonat 2 puta 500 mg, zatim prednizon 5 mg, fludrokortizon 100 mg, onda B12, verovatno, jednom mesečno. I zanima je da li može da primi vakcinu protiv COVID-a, s obzirom na sve njene zdravstvene probleme i koje bile u bolnici 20 dana zbog korone sa težom kliničkom slikom, obostrano upala pluća, na kiselniku 15 litera, izašla iz bolnice 4.1. još uvek se oporavlja. Za sada ima antitela. Hvala. Pa ovako sad, ja ne mogu sasvim meritorno da govorim o tom periodu koji može da treba da prođe između infekcije, znači kad neko preleži, i do potrebne vakcinacije. Kažem potrebne zato što je ona potrebna, znači onima koji su preležali COVID. Ali sada, po nekakvom pravilu koje smo, mi koji nismo u ne lečimo direktno infektivne bolesti, dobili, učili, saznali, to bi trebalo da bude 3 meseca između ozdravljenja, odnosno završetka COVID oboljenja i infekcije. Pogotovo u ovako komplikovanoj situaciji, mada ta situacija, ovo komplikovano oboljenje, takođe treba da bude, trebalo bi posetiti svog lekara i videti da li su sve te tačke koje su pomenute, da li su one u stanju, kako mi kažemo, hroniciteta. Da, odnosno, mirovanja. Mirovanja, da nema tu nekog pogoršanja. Ako ima pogoršanja, onda to nije za sada za vakcinaciju. Tako, to ne znači. Međutim, vidim da se taj period u nekim okolnostima smanjuje i na 2 meseca. Verovatno u tom, u toj opštoj nervozi oko... Čak i na mesec dana neki sad. Čak i na mesec dana, neki u toj opštoj nervozi zbog količine vakcina koja postoji i tako dalje i tako dalje. No, u ovako komplikovanoj situaciji ja bih postupno isključivao opasnosti i na kraju, znači potrebni su saveti lekara koji se malo više bave svakom od pojedinih bolesti, pogotovo tom oboljenjem jetre i konačno samim COVID-om. Da. Profesore Pavloviću, Dragana Sedlar pita, kada će pacemaker centar početi da poziva pacijente na kontrolu? To već radimo. I to, mi smo odložili neke kontrole koje nisu bile hitne iz razloga da bi smanjili broj pacijenata koji se nalaze u istom trenutku na prostoru. Mi smo inače, zbog ograničenosti prostora, a izuzetno velikog broja pacijenata, nekada se dešavalo da u toku dana bude i po 130 pacijenata na kontroli pacemakera, a naša čekaonica recimo ima 20 mesta u najboljem slučaju da pacijenti sačekaju. Tako da smo napravili neki, da kažem, raspored. Drugo, napravili smo regionalnu raspodelu. Insistirali smo na tome da pacijenti iz drugih delova Srbije, koji nemaju potrebu da budu kontrolisani u pacemaker centru, budu u regionalnim centrima kontrolisani. Inače, u Srbiji ima 17 pacemaker centara gde se može izvršiti kontrola. Ali je problem u tome što pacijenti imaju naviku i oni hoće da dolaze baš tu, jer su tu navikli i tako dalje. No, za pacijente iz Beograda, za pacijente koji su inače i ranije kontrolisali u kliničkom centru, to ne bi trebalo da bude veliki problem i relativno skoro će se to desiti. Mislim da sada već možemo donekle, bez želje da bilo kako podcenjujemo i dalje opasnost, ja i lično mislim da velika opasnost i dalje postoji od ponovnog skoka broja zaraženih, da ipak budemo malkice sada više, da kažem, proaktivni u odnosu na pacijente naše, i da, da kontrole se rade u većem broju, tako će biti, i nego što je bilo do sada, jer smo sada broj kontrola sveli na jedan broj koji je nam se činio da je prihvatljiv za, da kažem, to da bi mogli održati i sigurnost pacijenata i osoblje u ostalom koje tu radi. Ali mislim da gospođa ne treba da se brine. U krajnjem može da se javi telefonom u pacemaker centar ambulantu. Glavna sestra radi koordinaciju toga i uspeva da za sada sve preraspodeljuje, tako da mislim da neće biti problema. Hvala.
Profesore Laliću, Aleksandra Kolaković pita. Hvala, poštovani, hvala što organizujete ovu konferenciju. Pitanje za lekare. Da li, mislim da je pred za vas, da li preporučujete i koju vakcinu, kao i pod kojim uslovima i koje je, ako je potrebno proveriti parametre za pacijentkinju staru 40 godina, koja planira trudnoću, a ima baš i moto, priven 2016. Hormoni normalni, antitela uvećana. I od marta 2020. je na bezglutenskoj ishrani, jer ima netoleranciju na gluten i ulcerozni kolitis. U martu 2020. je imala uvećan tumor marker 72,4, iznosio je 70, a u avgustu 30. Referentna vrednost je 6,9. U avgustu je rađen test na COVID, bio je negativan i antitela nije bilo. Nije mi jasno sasvim ova situacija sa tumor markerom i... Da. Ja ne bih ja izbegavam da dajem savete preko televizije, telefona i tako dalje. U svakom individualnom, za svakog individualnog pacijenta koji nemaju neku, tako da kažem, opšti značaj. Prema tome, ja bih ipak preporučio da se ta cijela situacija razmotri još jednom sa nekim od lekara, prvenstveno celokupne te komplikovane situacije, jer ne znamo sasvim ni šta je bilo ranije, nikojim putem je išlo. Generalno, sada ako se planira trudnoće i radi vakcinacija, trebalo bi izbeći da ta vakcinacija onda bude u toku trudnoće, jer je to za sada nije indikacija i... Jednostavno nisu rađene istraživanja. Jer nisu rađene istraživanja i nije došlo se do toga da li je to bezbedno ili ne. Prema tome, ali s obzirom da to nije samo trudnoća, nego da ima i da niz drugih stvari, to, mislim da bi to trebalo jednu po jednu opet isključivati. Slavica Milošić pita da li osobe sa Friedreichovom ataksijom mogu da prime vakcinu? Ne znam, to nam je... To je neurološka. To je neurološka problematika, ne bismo hteli da se pravimo suviše pametni. Da. Ali nam se čini nekako da nekog posebnog razloga za ne. Da. Evo imamo i Snežanu Vukotić, poštovanje, molim vas, interesuje me. Da li pacijenti na hemodijalizi mogu da prime vakcinu i koju vakcinu preporučujete s obzirom na slab imunni sistem? Da li pacijenti na dijalizi koji su imali hepatitis C, sada su izlečeni negativni i mogu da prime vakcinu. Hvala. I to je spadalo više u nefrološku, ali ako go, ili imunološko pitanje, da. Delikatno je stvarno, odgovorite na to definitivno. Ako mogu da kažem lično, ne bih da donosim definitivni sud, ali mi se čini da po mehanizmima dejstva bi u tim slučajima možda kineska vakcina bila manje, da kažem, zahtevna za takvog pacijenta, ali bih vrlo voleo da nefrolog i da definitivno mišljenje o tome i infektolog zbog hepatita. Da, kaže da ga nema. Evo, profesor Laliću, za vas, država je najavila nove lekove za dijabetes do kraja 2020. godine. Šta se dešava sa tim i kada ćemo mi pacijenti dobiti savremenu terapiju? Jana Milović. Pa, država najavila nove lekove za početak, za kraj 2020. stvari, ali na svetskom danu dijabetesa, to je bio 14. novembar, i nije prvi put da je tada o tome razgovarano, i ta cela aktivnost se privodi kraju, a sad uvoditi taj... Iako se mi borimo, ja možda ne bi trebalo tako da govorim, da se pokrije, da se taj zjap pokrije koji postoji u nedostatku inovativne terapije, kod nas ipak je sasvim shvatljivo da u fazi intenzivne COVID epidemije je dosta teško uvoditi veliku grupu lekova za dijabetes koja nedostaje. Tako da, ali moram da kažem da se ti planovi postoje i da će se verovatno realizovati u nekoj tački kada se malo taj fokus sa COVID-a bude pomerio. Da. Profesore Pavloviću, Ivan Sretenović, moja majka je 49. godište, ima sistemski lupus, oboljenje srca. Godinama pije pronizom, metrotreksat, sad pije aralu. Nije imala nikakvu operaciju srca, već slabo srce.
pa me zanima u vezi vakcine, da li se preporučuje da je primi ili ne. Kada je reč o srčanoj slabosti, vrlo je delikatno reći kada je u pitanju etiologija koja je povezana sa sistemskom bolešću, kakav je lupus, da li ovaj, na neki način zaštititi takve pacijente, ali ja i dalje mislim da je bolje zaštititi pacijenta, možda opet kažem vakcinom kao što je kineska koja je po svom konceptu drugačija, nego ostaviti nezaštićenog takvog pacijenta. S tim da definitivno reumatolog koji vodi pacijenta može možda preciznije od mene o tome govoriti, ali je ovaj ipak stav da srčana slabost nije isključujući faktor za vakcinu, ali ovde je nadogradnja u tome što je ta srčana slabost posledica sistemske bolesti kakav je lupus i s tog razloga je malo delikatnije. Nadam se da što kažu, nisam ni na koji način obmanuo pacijentkinju time što sam rekao, ali mi je nekako najbliže onome što smo uspeli do sada da dobijemo informacije o ovim vakcinama, da treba se vakcinisati i da je možda mehanizam vakcine koju sam pomenuo nešto, ovaj, da kažem, približniji onome što bi moglo dati dobar efekat u tom slučaju, a svakako preveliki je rizik da pacijent takvog, da kažemo, stanja bude izložen o infekciji COVID-om, tako da bih voleo da to ipak bude vakcinisana osoba. Da. Profesore Laliću, Božidar Pavličić pita koju vakcinu preporučujete nekome koji je preležao COVID i na insulinu? Pa, onu vakcinu koja mu je dostupna. To je večiti odgovor. Zaista onu vakcinu koja mu je dostupna, a naravno ima sve sertifikate i može se upotrebiti, ima se sertifikat u jednom organizovanom sistemu zdravstvene zaštite. Znači, i samo bi se vratio malo na ovu priču da ne izađe da sve što mi, o čemu mi pričamo sada, prepuštamo lekarima. Naime, znači, hronična bolest nije a priori sama po sebi kontraindikacija smetnja za vakcinaciju. Počeš i od dijabetesa, pa nadalje. Pa na sve ostalo. Znači, nije neregulisani dijabetes, znači, ako neko ima glikemiju 15, 16, smetnja za vakcinaciju. Problem je u tome, ako on pri tome ima neku prehladu, neko zapaljenje, neku, kako mi to kažemo, akutizaciju. Isto se odnosi na oboljenje jetre, isto se odnosi na sva ova druga oboljenja, a sad, stepen te akutizacije, na bubrežnu funkciju, na slično. E sad, stepen te akutizacije zaista je najbolje da proceni onaj koji vodi tog pacijenta, odnosno specijalisti. I u tom smislu mi stalno vraćamo na ovo. U tim slučajevima, inače generalno, praktično je vrlo mali broj situacija u kojima se vakcina ne može dati. Evo, sad ćemo dalje, ima još pitanja. Poštovani, nekoliko puta sam imao akutni pankreatitis, jednom hospitalizovan na 8 dana. Skener pokazuje da moj pankreas ima mali ožiljak, hrane i piće mi ne smetaju, penicilinski antibiotici takođe, ali sam imao, upala je nakon metronidazola, da, ciprocinala. Moje pitanje je da li smem da primim vakcinu i revakcinu i koju? Ja sam stvari ovde osjećam kao kod svoje kuće, ovaj, kad mi zvone telefoni po celo popodne i ljudi pitaju najširu moguću paletu pitanja koju uopšte možete da zamislite. Da, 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 da. Ovo jeste pitanje koje se definitivno odnosi na, da kažem, hepatobilijarni sistem i pankreas. I mislim da u principu vrlo bi bilo značajno videti kakva je etiologija, koji su razlozi zbog koga je pacijent imao. Ali kao što je profesor Lalić upravo rekao, nema nikakvog razloga da ako je bolest hronična, ako nije u fazi akutizacije, a to se recimo može potvrditi jednim laboratorijskim pregledom, i posle toga ima apsolutno smisla da pacijent primi vakcinu, i to je onda, da kažem, sad vezano i za druge faktore, kognitivne starosti i slično, ali sigurno da nije potpuno isključena mogućnost da primi vakcinu. Mi zapaljujemo i profesoru Laliću koji imao neodložne obaveze, nastavit ćemo nas dvoje dalje. Profesore, evo još jedno pitanje, Zorica Veličanin. Molim vas da nam pomognete oko vakcine za COVID-19. Moj sin ima retku bolest,
mukopolisaharidozu dozu, tip 4 ili Morkijov sindrom. Ima 24 godine, visok je 1,5 m, težak 43 kg. Mi smo kao roditelji dovoljno uništeni kao i naše dete koje naša Republička komisija ne prepoznaje. Ako ste upućeni samo da pitamo da li smijemo da ga vakcinišemo. Ne osjećam se dovoljno kompetentnim za definitivnu odluku, ali kad su tako retke bolesti, pogotovo mukopolisaharidoza, zaista jeste pravi raritet. I verujte, to su bolesti koje čak ni na specijalističkom ispitu ne pitamo, nego smatramo da je to sfera subspecijalističkog znanja i iz tog razloga nismo, da kažem, toliko oštri prema kandidatu kada polaže ispit da postavljamo pitanje o tako retkim bolestima. No, ako je u pitanju hronicitet, ako je u pitanju stanje koje je hronično stanje, bez akutizacije, ne vidim nikakav razlog da to ne bude, da kažem, učinjeno da ne bude vakcinisan. To vam je, znate, vrlo je važno da samo bude rukovođen na adekvatan način. To da. Je ona priča kad kapetan neće voziti radomolomac u Senu, nego u led. Znači ono čemu je namenjeno, to će biti i učinjeno. A u ovom slučaju mislim da vakcinu treba predvideti. Sonja Božinović, da li pacijent koji prima antikoagulantnu terapiju sme da primi vakcinu? Odgovor će biti vrlo jednostavno, u jednoj reči naravno. Da. Jedino što može loše da se desi jeste da možda ukoliko je razređenje krvi nešto veće, da ima hematom na mestu uboda, ali to je poprično malo verovatno, kao čovek sa svežim iskustvom, iskustvom prije 3 nedelje. Dakle, osobe koje su mi davale vakcinu, ja sam bio prilično iznenađen u trenutku kad su rekli da je gotovo. Da, ništa ne boli, da kažemo. Da, nije reč samo o bolu, znate, nego prosto, valjda i samom činjenicom kada radite, ja ću evo sad podeliti sa vašim gledalcima, ja kada sam otišao u vojsku, radio sam kao lekar, stažista, i prve injekcije koje sam dao, muskularne, mora biti da se uopšte nisam proslavio. 2 meseca kasnije je čitav red stajao i insistirali su da im samo ja dajem injekciju. Sad ovo nije baš, da kažem, pristojno da čovek govori, ali to je stvar treninga kao i sve ostalo. Praksa. Ako posle nekog vremena shvatite kako otprilike to treba i kad ljude manje boli, da. I na taj način ćete to raditi. A kad imate, recimo, garnizon 700 vojnika kojima treba da date vakcinu neku, 2 klase vojnika i vi ste već ekspert. Da. Imamo dalje pitanja. Jovan Zlatković, imam lupus, hroničnu opstruktivnu bolest pluća, dijabetes. Da li smijem da primim vakcinu koju? Ista priča. Dakle, hronično stanje definitivno nije razlog da se ne primi vakcina. Kažem, kolege imunolozi su bili stava da možda treba ići više ka kineskoj vakcini zbog načina na koji je ona formirana uopšte kao od celog virusa, da tako kažem, a iz tog razloga mislim da pacijent sigurno ne bi trebao da ima problem sa njom. Evo, pita Jelena Pavlović, samo da vidim, ima plućnu hipertenziju i Hashimoto. Da li bi trebalo da se vakciniše? Većina pitanja su u stvari iz iste grupe, da. Ali to nije čudno. Tačno, svoja muka. Svoja muka, to sam treba da kažem. Znate, mi doktori vrlo često pričamo o statistici, da. Ali je statistika vrlo ružan deo medicine, jer jednog trenutka ne smete zaboraviti da iza te statistike stoje pojedinačni slučajevi. Svako od tih ljudi ima pravo da postavi to pitanje, ali svaki hronicitet koji je u stanju nekog mirovanja može, znači da, može da se primi. Pri tome da budem potpuno, na puno pitanja sam odgovorio da, sa preporukom za kinesku vakcinu, to ne znači da su druge dve vakcine koje su predložene bilo na koji način posebnog ograničenja, je čak mislim da tome uopšte ne treba tako ni razmišljati. Da. Mira Milanković, poštovanje, dijabetičar sam, 4 puta dnevno na insulinu, imam hipertenziju, anginu pectoris i sarkoidozu, 10 godina, trenutno bez terapije. Da li smem da primim vakcinu? O, da. Sme da primi vakcinu i treba da primi vakcinu, jer bi za osobu koja ima takvu kombinaciju bolesti, oboljevanje od COVID-a, spadalo u onu priču što je na početku kada smo počeli da govorimo i profesor Lalić spomenuo da u stvari su većinu ljudi kod kojih se stvar loše završila se insistiralo na tome da su imali prateće bolesti. Tačno je da je bilo češće kod ljudi sa pratećim bolestima,
ali veliki broj slučajeva koji lično znam i neki ljudi sam poznavao, nisu imali nikakve prateće bolesti i završilo se loše. Ali za prateće bolesti, tako kompleksno, da kažem, prateće oboljenja, bilo bi stvarno jako zabrinjavajuće da pacijent oboli. Iz tog razloga bi bilo veliki rizik da se ne dese komplikacije, tako da mislim da je vakcina kockanje sa boljim kartama. Evo, odlično, ovo mi se sviđa kao naslov, već novinski. Imamo još jedno pitanje, pita jedna naša gledajka, Nataša. Muž je dijabetičar, 30 godina na insulinu, 4 puta dnevno uzima insulin, preležao je 2 puta tuberkulozu, operisao 2 tumora, tumor creva, maligni, pre 10 godina bez hemoterapije, tumor dojke benigni i sad u decembru COVID. Koju vakcinu da primi, inače ima 58 godina. Hvala. Prvo ću odgovoriti, a onda ću prokomentarisati vrlo sitno i kratko. Dakle, vakcinu da primi, jer koliko sam shvatio, tu ne postoji ništa što je akutno, niti sad u nekoj aktivnoj fazi. Iz tog razloga mislim da treba da primi vakcinu. Opet ćemo se vratiti na onu priču, one vakcine koje su, da kažem, kao što je kineska vakcina po načinu na koji je napravljena. No, jedna observacija, samo vrlo sam pažljivo slušao. Pitaju sinovi za majke, pitaju porodice, supruga za muža. Još nismo imali pitanje muža da pita za ženu. Molim vas da pacijenti gledaju, da pacijenti gledaju da se poprave sljedeći put. Sljedeći put obavezno, sljedeći sigurno konferenciji. Imamo pitanje još jednoj osobe, alergična je na ambroziju, pije lekovi za pritisak. Da li može da primi vakcinu? Kao i za prošlo malo. Pa moram da vam kažem da tu čak i ne vidim nikakva posebna ograničenja. Da. Znači, što se tiče izbora vakcine, u pitanju, ako nisu u pitanju godine ili nešto slično, znači, broj ljudi koji su alergični na ambroziju je dramatično veći od onih koji su registrovani kao alergični na ambroziju, što je između ostalog i posljedica činjenice da mi imamo katastrofalnu situaciju sa raširenošću ambrozije. Da, da. Eto, svake godine se bavimo time kad ćemo početi da je čistimo, ne sada smo formirali timove, bit će sad bolje ove godine i onda nikako, iz godine u godinu se ja apsolutno očekujem od gradonačelnika kao čoveka od struke da to malo pokrene. Da se pokrene. Reši problem, da, da, da. Evo imamo još 2 pitanja, profesore. Mladen Filipović, otac mi prima insulin, dijabetičar je, pre 20 godina imao lagani moždani udar. Koju vakcinu da primi i kada? Što pre i tu nikad problem nije. Što se tiče, vidite, tih pitanja o insulinu, profesor Lalić bi se verovatno sa mnom složio, a ja ću to reći s aspekta moje struke i ja radim kao lekar u pacemaker centru. Znači, mi pacijente s pacemakerima ne smatramo bolesnicima. Da. Mi pacijente na insulinu, ako nemaju komplikacije, ako su dobro regulisan dijabetes, ne treba smatrati bolesnicima. To su ljudi kod kojih se koriguje problem koji postoji. Da. Zato ne treba od toga praviti nikakav drugi, da kažem, problem, nego da primi vakcinu. Primi vakcinu. Milica, imam 3 udružene autoimune bolesti, dijabetes tip 1, Hashimoto i glutensku enteropatiju, vitiligo. Da li u ovom slučaju to bezbedno, primanje vakcine, i koju vakcinu bi trebalo da primim? Žela bih da napomenim da na formularu za prijavljivanje na vakcinaciju ne postoji mogućnost da se pored navedenih bolesti mogu štiklirati i druge bolesti kojih nema na listi. Da li je moguće ispraviti ovaj propust, ovo nije pitanje svakako za vas. Ali mogu da kažem da na vakcinaciji postoji uvek prisutan lekar sa kojim se može posavjetovati. I to su uglavnom epidemiolozi i ljudi koji se baš bave vakcinama. Jeste u pitanju ozbiljna, da kažem, konglomerat autoimunih bolesti, ali profesor Lalić, evo ja se slažem u jednoj stvari, utisak naš je, prema onom što znamo, da ukoliko je to u sferi, da kažem, kroniciteta, da možda najblaža varijanta je da primi kinesku vakcinu, ali bih voleo da pre nego što prima vakcinu i čak i da dođe na red da porazgovara sa lekarom koji je na licu mesta i koji su vrlo dobro edukovani. Bio sam u toj situaciji da su me, iako profesora medicinskog fakulteta, ispitali o tome šta i kako. I profesore, evo još jedno pitanje, napomenuli ste u samom startu kad smo pričali o COVID-u, da 6 meseci jednostavno moramo da budemo pažljivi, da se ne preforsiramo nekim težim fizičkim aktivnostima, da možda osjećamo taj umor više meseci nego što mi to očekujemo. Šta da rade ti ljudi koji osjećaju umor? Da li im savjetujete šetnju?
Da li im savjetujete neke lagane aktivnosti, možda da se neko bavi baštovanstvom, da sadi razne vrste biljaka, evo recimo hrizanteme o kojima smo pričali danas? Bilo koja varijanta u kojoj ljudi pronađu u sebi lično zadovoljstvo, poboljšava njihov imunni sistem. Za srce je najbolji lek umerena šetnja. Ali ako se i pri toj umerenoj šetnji osoba zamara, tek tada bi trebalo razmatrati da ponovi laboratorij, eventualno ultrazvuk srca. To je indikacija. Nije indikacija da svakome koji je imao COVID uradite kroz neko vreme ultrazvuk srca ili da radite kardiološki pregled. Ali je preporuka da ne forsiraju. Znate, teretane su jako popularne. Ja zaista imam potpunu averziju prema tome da čujem kardio program. To su, nažalost, stvari koje se osmišljavaju na jedan način koji je potpuno besmislen. Ljudi krenu posle COVID-a da brzo uđu u trening pošto su izgubili trening. To je apsolutno nedopustivo. Znači, vrlo umereno, vrlo oprezno, jer je definitivno pokazano na prevelikom broju primera da je to zaista igranje s vatrom. I to prosto ne treba raditi. Znate, kod nas ljudi smatraju da je potvrda njihove snage ili ne znam čega sve, onaj mačo stil, mada nije stran ni ovaj ženama. Evo, preležao sam ili preležala sam COVID i evo, već danas mogu da trčim 10 km. Pa dobro, samo da na nekom od tih kilometara da ne stigne nešto što je jako zlo. To je ono što ga se ja plašim i zaista pokazalo se, kažem, na pojedinačnim primerima da su... Pazite, sad prekidam sam sebe. Mi smo imali situaciju da u jednom trenutku kad je zafalilo zdravstvenih radnika, da je bila preporuka da se posle 14 dana lekari vraćaju da rade bez testa. To je apsolutno za COVID nedopustivo. I to je jedna od stvari kojom se ja lično bio nezadovoljan, iako nisam bio u toj situaciji, ali definitivno ne može se tako zaključivati o nečijoj mogućnosti da obavlja poslove kakvi su poslovi lekara u crvenoj zoni ili na dežurstvima. Da se razumemo, u najgore situaciji su bili lekari i medicinske sestre koji su bili u crvenim zonama. Ali sa druge strane, ove druge bolnice su bile stalno u situaciji da primaju pacijente za koje bi recimo tek drugi dan saznali da su pozitivni. Vama je poznato da testovi koji su primenjivani su prilično tanke pouzdanosti. Ako imate test koji ima pouzdanost 50-60%, to znači da ćemo od 100 pacijenata koji su sumnjivi, 40 biti pozitivni. Vi ga uvedete u operacionu salu, tim ljudi radi. Za 3-4 dana vi ćete od tog tima imati polovinu koja je zaražena. To je ono što nije smelo da se dopusti i nije smelo da se dopusti da zdravstveni radnici budu izloženi takvom naporu posle povratka sa infekcije. To je definitivno moralo da se radi drugačije i to je razlog zbog čega ja apelujem da se takve stvari prosto ne rade. Znate, posle skraćeno 10. dan posle infekcije, bez negativnog testa, hajde u aktivnost. To jednostavno ne sme da se desi. Pacijenti o tome razmišljaju, ali ja sam osetio potrebu da podelim ono što su zdravstveni radnici, pre svega sestre, a za njima i lekari, imali kao najveći problem u ovom periodu, i da apelujemo da se vakcinacijom ne završi opreznost u odnosu na komunikaciju, kontakte i sve ostalo, jer je to pokazalo mnogo, u velikom broju zemalja, čak i Izrael koji je bio izvanredan u vakcinaciji, pokazalo se kao greška. Skokovi su zabeleženi kad im vreme nije, a nama je najmanje potrebno da imamo skok sada. Hvala vam, profesore Pavloviću, što ste bili gost. Zahvaljujemo naravno i profesoru Valiću koji mora ranije da izađe. Mislim da smo odgovorili zaista na mnoge nedoumice naših gledalca. Naravno, vidimo se mi na nekoj sledećoj konferenciji posvećenoj pacijentima. Održavajte fizičku distancu, perite ruke i naravno nosite maske ako ste vakcinisani. A evo, uskoro za koji minut uživat ćete u sledećem panelu i neki drugi lekari drugih oblasti odgovarat će na vaša pitanja. A ja sam, kao što sam već rekao, se ovde osetio kao kod svoje kuće i po pitanjima koje ste mi postavili. Baš mi je drago da smo imali zajednički utisak. Hvala još jednom. Prijatno.
Dobar dan, dragi gledalci, nastavljamo dalje. Vi pratite poslednji u nizu za ovu prvu web konferenciju Tu su vakcinacija, poslednji panel koji se tiče pulmologije i dermatovenerologije. Samim tim, sa mnom u studiju imam čast da vam predstavim moji gošće. Tu je doktorka Lidija Kandolf-Sekulović sa VMA i dobar dan i dobrodošli, dermatovenerolog, i profesorka doktorka Branislava Milenković sa Kliničkog centra Srbije, pulmolog. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Hvala na pozivu. Hvala vama što ste se odazvali, evo, u ime Foruma pacijenata Srbije, što želite da date ipak neke odgovore pacijentima. Ali evo, kažite mi neko vaše prvo sad iskustvo, danas je 29. januar, kakva je situacija, stigle su vakcine, kako je situacija, na, evo, možemo da krenemo od profesorka vas, na vašoj ustanovi? U klinici za pulmologiju Kliničkog centra Srbije situacija od subote potpuno drugačija, zato što funkcionišemo kao ne-covid bolnica, tako da smo se vratili na svoj standardni režim rada, tako da je to potpuno drugačije nego što je bilo kada su bili samo COVID pacijenti. U ovom periodu se dogodi da dođe pacijent koji zaista bude zarazan i inficiran, što u prvom momentu ne mora da se dokaže, nekad se ne dokaže, i to je onda izvestan epidemiološki problem, ali za to smo predvideli, kad god postoji sumnja da je pacijent možda ipak zaražen ovim virusom, da bude u posebnim sobama, mi ih zovemo za izolaciju, tako da se izdvoje od ostalih bolesnika. A da li su u panici, da li stičete utisak da su pacijenti dodatno uplašeni pojavom vakcine? Imamo sad tu mali kontrast. Mnogi pričaju samo ranije, samo da stignu vakcine i sve će biti lakše. Sad nekako se stiče utisak kad su došle vakcine da je još veća bura emocija, bura strahova, otvorila i ta vakcinacija mnogo tema. Kakav je vaš utisak kada pričamo i o smatičarima i to je... Iskreno, moj utisak je potpuno drugačiji. Znači, moj kontakt sa pacijentima, kad god je bio pacijent koji ima neku kroničnu bolest, ali zaista ovih poslednjih, eto, 6-7 dana, pitao je šta mislite, da li treba da se vakcinišem? Znači, nije preskočio to pitanje, tako da je moj utisak da oni koji su zaista oboleli, da oni žele da se vakcinišu. Tako da ja sa tim ljudima se srećem, a ne mogu da kažem za druge. Što je i ohrabrujuće i bolje da se zadovoljamo i srećete. Evo, recite mi vi, doktorka Sekulović, kakve su vaša iskustva, kako je kod vas stanje? Kod nas, mi smo, Vojna medicinska akademija je bila od početka u non-covid sistemu, s tim što je veliki deo našeg osoblja, u stvari angažovano na VMC Karaburma, koja je opet jedna od covid bolnica, i na drugim mestima naši infektolozi su i bili angažovani u drugim covid bolnicama širom grada. Tako da, što se tiče trenutne situacije, mi sve vreme imamo ove slične situacije gde je jako teško razdvojiti ljude koji će posle prijema u toku sledeća 2-3 dana razviti zapravo simptome COVID-a, mada su uvek, naravno, vrlo strogo vodimo računa da zapravo napravimo tu trijažu pre ulaska u bolnicu, i za ovo vreme smo imali neke slučajeve, ali mislim da uz sve mere koje smo preduzeli smo na najbolji način taj broj slučajeva, čini mi se, smanjili na minimalnu meru. Trenutno je u toku vakcinacija zdravstvenih radnika i dalje u VMA, i da to traje. Da li ti sam vakcinisan? Jesam, čekam drugu dozu, vrlo nestrpljivo. Neke neželjene da. Reakcije, da li ste imali? Samo na mestu injekcije bol u ruci, tako da evo, čekam tu drugu dozu. A ono što se slažem sa profesorkom Milenković je da zaista po ceo dan nas zovu pacijenti, i svaki pacijent koji dođe na nekakav kontrolni pregled zapravo pita da li da se vakciniše, jer ima puno nedoumica zbog praktično nekih tih poruka oko autoimunskih bolesti koje su vezane za dermatologiju, oko alergijskih reakcija, odnosno osoba sa alergijskim reakcijama, recimo jedan od najčešćih dijagnoze, atopijski dermatitis ili različite vrste kontaktnog dermatitisa itd. Da, zatim autoimunske bolesti koje podrazumevaju uzimanje imunosupresivne terapije, pa do onkoloških pacijenata, odnosno naših pacijenata sa melanomom koji su ili u toku praćenja, pa imaju ta pitanja, ili već dobijaju terapiju za metastatski melanom, pa u tom smislu imaju nedoumice.
S obzirom na to da ste rekli da ste iznase da je vreme od početka non-covid, koliko to dodatno opterećuje vas i vaše kolege da se bavite svojim primarnim pacijentima, jer sad dolazi, pretpostavljam, je velika navala i drugih pacijenata. Kakva vam je organizacija? Da li to funkcioniše po nekom redosledu da kažete da ste vi zadovoljni? Pa, mi još nismo u nekom našem normalnom režimu rada, pre svega zbog angažovanja naših, pre svega, medicinskih tehničara i dela lekara koji su angažovani na pulmologiji, na infektivnoj klinici u okviru VMA. Tako da nismo na normalnom režimu, ali mislim da smo se dobro organizovali, mada imamo jel manjak i lekara na samoj klinici, da osobe, ono što smo prilagodili je da zapravo veliki deo pacijenata koji bi možda bili u bolnici, hospitalizovani nekoliko dana, prevedemo na nekakve dnevne bolnice, uveli smo ove konsultacije putem elektronske pošte, putem telefona, dakle negde da uvedemo terapiju pa da ih pratimo onda ambulantno posle toga, kako bi sveli na minimum zadržavanje pacijenata u bolnici. Naravno, sve onkološke terapije su davane kako treba i sreće te, jeste opet u najčešće u režimu dnevnih bolnica, tako da mislim da je nekako, smo morali da pređemo na drugačiji režim rada u novoj situaciji, a da opet opslužimo sve te pacijente na najbolji mogući način. Kako vi komunicirate, profesorka, sa pacijentima? Da li je bilo teško, evo možda to i pitanje za obe, da li je bilo teško prilagoditi se ovoj novoj situaciji, ovom novom i prilivu informacija i mnogo nedoumica, mnogo pitanja i drugačijem vidu komunikacije? Ako mogu samo da vas zamolim, kako komuniciramo sa kojim pacijentima, COVID ili ne COVID? Sa vašim izvornim pacijentima. Da. Mi smo u ovom prvom talosu, koji je, kad je bilo i vanredno stanje, mi smo tada imali više kadra i onda smo zadužili jedna sestra, jedan lekar su zvali pacijente koji su bili kod nas hospitalizovani prethodnih godinu dana kao teško pogoršanje različitih bolesti. I na taj način čuli kako su, da li je bilo nešto, da li da promene terapiju, znači to je bila ta telefonska komunikacija koja je iskreno njima mnogo značila. A u ovom sada periodu mi smo negde novembra ponovo postali COVID, to nikako nismo mogli da izvedemo zato što je puno osoblja bilo bolesno i nismo toliko dobili osoblja sa drugih klinika kao u prvom talasu, tako da taj neki naš entuzijazam nismo mogli da podržimo. Ali, znate, kad o tome govorimo uopšte, meni lično je žao što mi nemamo neku uslugu telemedicine. Ja se slažem da za pulmologiju, znači, nije idealna telemedicina, ali mi se čini, ako je promena na koži, da je to jako dobro, vi možete da vidite čak i ko pacijent nije tu. Ili da se pošle fotografija putem maila ili... Da, ali mnogo je bolja komunikacija direktno. Znači, dobiješ pitanje, odmah odgovoriš, ti pitaš pacijenta šta ti treba. Znači, mnogo je bolje nego dopisivanje. To je brže dođeš do nekog predloga lečenja ili eventualno predloga ispitivanja. I pacijenti se boje ostati jer imaju lični kontakt. Mnogo im znači, mnogo. U ovom periodu oni su se plašili da odu na pregled, jer su znali da je jedno od mesta gde se više zaražava zdravstvena ustanova. I pogotovo bolnice. Upravo tako. Da. Ono što su velike bolnice u Evropi već uvele, neke su imali od ranije, a neke već imaju sad, su upravo takvi sistemi koji obezbeđuju bezbednost što se tiče privatnosti i podataka, razgovora i svega toga. Vezane su za samu bolnicu i ove naše kolege neke su zapravo i preporučuju da se prorede u ovom periodu, ove, ja ne znam ni koliko će ovo sve trajati, da se prorede kontrole recimo za neke naše dermatološke bolesti na svaku drugu da bude uživa, a svaka druga da bude putem zapravo razgovora, odnosno virtualne posete gde imamo razgovor, kameru i sve to, znači gde može to da se prati. Izuzetak su naravno pregledi mladeža dermoskopom gde to nije baš bezbedno, ali opet može da se možda malo proredi, ali na tome to smo i insistirali u ovom periodu. Razlog više i da još jednom pohvalim inicijativu Foruma pacijenata Srbije što je dozvolio i organizovao i prostor da upravo odgovaramo na ovom mestu i na neka pitanja pacijenata koji možda nisu u mogućnosti da dođu do svojih lekara. Kaže se da je astma jedna od najmasovnijih hroničnih nezaraznih
oboljenja. Tu se usko sa astmom povezuje i HOBP. Ako ja imam neke dobre statistike, smatra se da između 7 i 10% stanovništva u Srbiji boluje od astme i da negde svako sedmo dete školskog uzrasta ima astmu. Koliko su oni sada, da li deca mogu da se vakcinišu koji su astmatičari? Znamo da sad već počinju priče da će možda Sputnik ili neka vakcina početi na decu. Da li je dobro da motivišemo roditelje da možda razmišljaju u tom smeru ili mislite da ipak treba malo sačekati? Znate šta, neophodno je da sačekamo rezultate koji će pokazati da je vakcina efikasna, a bezbedna. Znači, bez toga mi u 21. veku ne možemo da uvodimo nešto što sad možda mislim ja da bi pomoglo pacijentu i tako. Znači, moramo imati potvrdu, treba da budemo strpljivi. Puno toga je urađeno od januara ove godine, sintetisane su vakcine, završene kliničke studije. Mi već imamo 3 dostupne u zemlji. Znači, mnogo je bitno da prođe ceo proces ispitivanja. Bilo je tu dilema zašto tako brzo da se završe kliničke studije za vakcine protiv koronavirusa. Pa jednostavno, kliničke studije za ispitivanje efikasnosti vakcine iz prve faze prelaze u fazu 2.3, znači ne moraju da prođe i drugu i treću. I to je razlog, uvek se studija sa ispitivanjem efikasnosti vakcina brže sprovodi. Tako da je tu neko nepoverenje se pojavilo koje nije specifično za našu zemlju. U celom svetu ima agresivnih ljudi koji ne žele ni vakcinaciju, koji ne priznaju postojanje virusa, što je potpuno ovako sa naše tačke gledišta. Da, nevjerovatno, ali tako je. Imali smo, na primjer, i komentari na jednom od prethodnih panela jedne od pacijentkinje kako nema poverenja u vakcinu zato što ni njen lekar ne želi da se vakciniši. Koliko je i tu važno da osvestimo značaj vakcinacije i za stručno osoblje, jer ona nama pošalje pitanje i komentar zašto ja da se vakcinišem ako moj lekar me opšte prakse meni rekao da nije za vakcinu. Da. Treba i o tome negde misliti da se podiže prosto svest. Kako to komentarišete? Da li vi među vašim kolegama imate neka takva iskustva ili... Ja moram da kažem da imam neka iskustva, obično kod mlađih lekara, ali takođe nekde je s druge strane ostavljeno zdravstvenim radnicama da se, što i jeste naša obaveza, da se edukujemo uvek i u toku našeg rada, međutim, to jeste obaveza više, kako da vam kažem, neformalna, ali nije, recimo, ja sam organizovala. Mislim, bili su neki filmići na YouTube-u, pa sam to slala i mojim lekarima i sestrama, ali možda je bilo, trebalo u stvari nekako organizovanije sprovesti tu edukaciju vrlo kratko među zdravstvenim radnicima, jer se tu zaista, dakle, upliću ne samo znanje i objektivno znanje, jer nismo svi imunolozi, nismo svi u tom delu obrazovani dovoljno, tako da se upliću i neke preferencije koje nemaju veze sa medicinskim znanjem, nego ličnim preferencijama koje onda se šire, a kad lekar to govori, onda to ima dodatnu težinu, a da ne pričamo o nekim lekarima koji su u medicinskom prostoru, koji imaju različite stavove, koji nisu zasnovane na naučnim dokazima i onome što je, ajde da kažemo, neka činjenica, jel, koja je dokazana u studijama. Da, ja bih je ovo sad da konkretizujemo i što se tiče naših tema, da. I da pomenemo i neke od pitanja, evo konkretno za astmu, koju vakcinu bi smeli da prime astmatičari, konkretno imam astmu i alergiju na polen i ambroziju. Koristim, izvinjavam se ako dobro ne izgovorim ime, Alveksi jedan puta dnevno i Ventolin. Astma mi je dobro kontrolisana, ali sam uplašena u vezi sa vakcinom. Do lekara trenutno ne mogu da dođem. Znači ovako, jedna od poželjnijih osoba, grupa pacijenata koja treba vakcinisati, koje su neki prioritet u vakcinaciji, su upravo hronične bolesti uopšte. Među tim hroničnim bolestima, sami ste rekli, vrlo je česta astma, hronična opstruktivna bolest pluća i ti pacijenti treba da se vakcinišu. Ono što ne treba, a znamo za sve vakcine, ovo sada nije novina, isto važno za vakcinu gripa, nikako u vreme neke infekcije.
Što se tiče pacijentkinje koja je pitala, koja dobija lek Jalvesko jednom dnevno, to je jedna blaga, perzistentna astma i ona svakako treba da se vakciniše. Ta briga o anafilaktičkoj reakciji postoji kad se o bilo čemu radi što se aplikuje u venu, kožu, pod kožu. I zato neko treba da ostane pod nadzorom. Znači, taj koji je primio vakcinu mora ostati pod nadzorom. Anafilaktička reakcija nastaje od 5 do 15, nekada do 30 minuta od momenta aplikacije. Kada se daje u venu, neka substanca mnogo brže reakcija, a podkožna sporije. Tako da pacijentkinja koja se interesuje treba da dobije vakcinu. I koliko je važno da pacijenti u čitavom ovom COVID vremenu, da ga tako nazovemo, uzimaju redovno svoje terapije, jer isto tako smo i dobili pitanja ne konkretno za vakcinu, nego da li smem ako se dobro osjećam da sama smanjim terapiju, da prestanem da uzimam ako sam dobro. Da li možemo nešto i o tome da kažemo? Hvala vam što to pominjete, jer u stvari najvažnije je da nastave svoju redovnu terapiju. To je najvažnije. To smanjivanje doze sam, to je vrlo rizično. Tu bi nam pomogla virtualni kontakt sa pacijentom, gde bismo mogli da predložimo pacijentu da eventualno smanji dozu, ali nije nikako sam, jer to onda može, ne mora da prepozna pogoršanje bolesti odmah, može da se desi. Mi neki takvi smo, neko brzo prepozna, a neko sporije. Tako da to ne bi trebalo nikako, osnovna stvar je da nastave sa svojom terapijom. Redovno korišćenje terapije, dakle. Apsolutno, a za svaku hroničnu bolest to važi, znači ne važi samo za disajne pute, bukvalno za svaku. Da. Idemo dalje, Maja Vukadinović ima astmu, alergiju na buć, perje, polen, travu i takođe tešku alergiju na penicilin. Preležala sam koronu. Da li je pametno da se vakcinišem i kojom vakcinom? Hoćete vi, Lidije? A nema alergija ili čini da ima astmu? Da, ima astmu i alergije više udruženih sve jedna, da. Više, na više inhalacijalnih alergija, praktično, možda ima na neki nutritivni, ali to sad možda nije ni ispitivano. Pa u ovim vakcinama sada, znači koje su dostupne, to su novije generacije vakcina i tu više nema značaja alergija na penicilin. To je moglo u nekom, u drugom pristupu tehnološkom da bude značajno, ali sad to nikako nema značaja. Znate, ljudi mnogo razmišljaju o tome, o alergijama, pa puno nas. Ja mislim da je, da beše 7 do 10% u populaciji uopšte atopijske konstitucije. Znači, od nas ovde, od nas tri, pa dobro, pola jedne, bi imalo alergijsku konstituciju i mogućnost da dobije neku alergijsku reakciju. Ali o tome ne razmišljamo uvek. Znači, razmišljamo ponekad, evo sad je veliki strah, ne razmišljamo ako hoću na brzinu da doručkujem i kupim gotovi upakovani kroasan, ne znam unutra koji su konzervansi. Ja uopšte ne razmišljam, ja to pojedem. Ali ako treba sada da razmišljam o vakcini, ja čuo sam da je tamo neko u Velikoj Britaniji imao anafilaktičku reakciju, a da je imao alergijske bolesti, onda se brinem. Tako da iskreno ovo mediji jako puno pomognu. Jako puno. Ali u tom što puno pomognu, ima i puno toga što doprinese zbunjivanju. Svaka medalja ima dve strane, da. Yes. Upravo tako, to kod tih alergija, upravo učestalost različitih vrsta alergijskih reakcija na inhalacione alergene ili čak na kontaktne alergene je prilično velika, ne mora to da bude astma, može da bude alergijski rinitis, može da bude atopijski dermatitis, ali to nije nikakva kontraindikacija za primanje vakcine, to mora vrlo jasno se kaže, jer se nekad u novinskim tekstovima samo navede sklonost ka alergijskim reakcijama bez tačnog preciziranja. Ono što je sigurno je da zapravo za sve vakcine osobe koje su imale anafilaktičku reakciju, a to je reakcija sa padom pritiska, tegobama sa disanjem, najčešće pa svobuda osa, pčela i različitih drugih. To je vrlo jedna poseban entitet u odnosu na sve ostale alergije. Znači, samo ta grupa pacijenata mora da se konsultuje i da eventualno se na njih posebno obrati pažnja. Svi ostali pacijenti sa različitim alergijama apsolutno mogu da prime ovaj vakcinu, a za sve važi ovo što je rekla profesorka Milenković, da svako ko primi vakcinu mora da bude observiran sledećih 15 minuta, što jeste, ja mislim,
nekakav protokol i, i ovaj... A šta ukoliko se u tih 15-20 pola sata desi jača reakcija? Da li treba raditi revakcinu ili ne treba? Opet je, ako je anafilaktička reakcija, ne. Ali ako su bilo koja druga blaža reakcija, dakle, naročito ako je neka blaga urtikarija ili nešto, naravno uz oprez druga doza mora biti, dakle, nekako na poseban način. Evo, imamo samo da vam kažem još nešto. Znači, sad, pre možda 2 ili 3 dana, izašle su nove preporuke Svetske zdravstvene organizacije u kome se pomenje i pristup pacijentima koji su imali anafilaktičku reakciju, upravo ovakav. Znači, mora neko da verifikuje da je to anafilaksa. Nije anafilaksa pojava ospe po koži ili svraba po koži. Znači, kompletna slika treba da bude i odgovor na terapiju. Tako. Znači, te dve stvari. Da. Evo imamo i pitanje kad smo kod tih reakcija Milica Simić. Koju vakcinu smijem da primim s obzirom na to da sam imala šok od penicilina i šok od tetanusa? Vraćena sam sa punkta, u pitanju je bila kineska vakcina. Ja mislim da opet, ako je to bilo, prvo moramo da vidimo šta znači teška reakcija na penicilin, teško je to. Znam da se u tim situacijama pacijent upućuje alergologu koji onda procenjuje tu anamnezu i tako dalje, jer to ne može sve na tom punktu da se analizira i da se traži onda izveštaj od alergologa koji će se izjasniti. Ako je to bila anafilaktička reakcija, onda ti retki slučajevi, jer anafilaktička reakcija i anafilaksa je nešto što je relativno retka pojava, onda će se to odložiti. Ali ako je to bio egzantem, razumete, na penicilin, pa makar bio i po celom telu, to apsolutno nije kontraindikacija. Tako da, izveštaj je alergologa, sigurna sam da je to put i način kako je i objašnjeno tom pacijentu da se javi, da se na miru pogleda dokumentaciju o čemu se radi, da se onda odluči kada i u kom trenutku da dobije vakcinu ili ne. Evo, na to možemo i nadovezati i sledeće pitanje od Ksenije Janković za alergo testove. U strahu sam od alergijskih reakcija nakon vakcine. Da li savjetujete da se pre vakcinacije uradi alergo test i uporedi sa sastavom vakcine, pa tek onda se vakcinišem ako nema podudarnosti sa tim? To bi bilo praktično neizvodljivo, niti ove, dakle, ono što su sastojci vakcina koji su navedeni kao kontraindikacije za primanje vakcina, to su za kinesku, koliko znam, goveđi serum. Zatim, znači, ako je neko imao reakciju baš na to što nije uopšte tako često, taj goveđi serum se koristi u proizvodnji nekih drugih vakcina, tako da tu treba videti da li postoji neka podudarnost. Što se tiče Pfizerove vakcine, to su polisorba, to su neki konzervansi koje smo pominjali, polietilen glikol i tako dalje. To su vrlo specifične, usko specifične alergijske reakcije. Dakle, ako baš na to postoji, treba imati dokumentovano da je to tako, a ne treba sad sve, to je retka stvar, ne treba sad sve ispitivati da li postoji na to konkretno alergijska reakcija, niti se to radi, niti se preporučuje. Mnogo je veće, moramo shvatiti opasnost, da kažem, od obolevanja, od COVID infekcije i težih formi koje ostavljaju nekakve trajne posljedice nego od toga da će neko imati, ne znam, nekakvu prolaznu urtikariju ili će imati... Veća opasnost, da, u stvari od težih posljedica COVID-a nego od neželjenih reakcija na vakcinu. A najčešće su blage reakcije. Znači, vrlo retko opisani su, naravno, slučajevi anafilaktičkih reakcija, recimo 4, koliko sam shvatila, u slučaju Pfizerove vakcine na nekih 40.000 ljudi. Znači, to je ekstremno retko. Ako bi tih 40.000 ljudi obolelo, od njih bi, recimo, ako su stariji, sigurno 20% imalo teške oblike, mislim, oblike koji daju trajne posljedice i tako dalje. Znači, sa smrtnim čak ishodom, tako da je taj odnos takozvane dobrobiti i štete apsolutno u korist vakcinisanja, bez obzira da neko ima nešto tako uopšteno, sklonost ka alergijama. Dakle, ja imam sklonost, ne imam sklonost, imam dokazanu preosetljivost na inhalacione alergene, gotovo sve, imam atopijsku konstituciju i mislim nisam imala bojazan da se vakcinišem. Mogu ja samo da se nadovežem, znači kako kažete, potpuno se slažem. Ja mislim, kako kaže profesorka, imamo samo 3 mogućnosti u ovoj pandemiji ili epidemiji, sve jedno. Jedno je da budemo potpuno zatvoreni. Do kada? Verovatno do plus beskonačno. Pa ko izdrži? Druga mogućnost, da se krećemo, da se zaražavamo i
ko će preživeti, ne znamo, i onaj ko preživi, da li će posle funkcionisati isto kao pre ili će imati posledice bolesti. I treća mogućnost sa vakcinacijom, da se smanji prenošenje virusa i da se ta bolest skloni, kao što u našoj zemlji bilo kada se pojavile velike boginje. Znači, jedini način da se tada spreči prenošenje je bilo vakcinacija i onda je to bila masovna vakcinacija, u celoj Jugoslaviji je bilo tada. I da li je bilo toliko interesovanje i izazvalo toliko pažnje tada vakcinacija kada uporedimo sa ovim sada? Nekako se čini da je ovo baš dosta, da su sve oči uprte sad u ove vakcine, da se mnogo čita, da se mnogo interesuje narod. Znate šta, ja sam tada, tada sam vakcinisana i bila živa, ne znam kada ste bila živa. Imala sam godinu dana. Ja se sećam toga da smo, mi smo vakcinisani u školi. Tu uopšte nije bilo dileme, znači kad je neko preneo informaciju da je jedini način da se ne umire od velikih boginja, da se svi vakcinišemo, tu uopšte nije bilo dileme. Tako da, drugačije vreme bilo. Drugačije vreme, bilo je vreme. Ali zaista, kad iznese autoritet to, da je to potrebno, ti onda veruješ u to i prihvatiš i svima kakvi, svi smo, čekali smo da se vakcinisalo se, ja znam, u školi i na radnim mestima, ali ne znam uopšte svuda, ne mogu to, toga se ne sjećam. Znači, ja sam imala, vrlo mala sam bila, zamislite sada da se otvori diskusija o tome da se deca od godinu, dve dana vakcinišu, pa to bi bilo, drugačije je vreme bilo i nije bilo ni izbora vakcine, prosto je to zapravo prihvaćeno, široko prihvaćeno u društvu i zaista dovelo na kraju do iskorenivanja variola vere kao bolest. I to je zapravo ono što ljudi zaboravljaju, a sada je se stavlja znak upitnika i produžava se ova, ajde da kažem, pandemija na ovaj način, pre svega zato što svako ima pravo da naravno iznese svoje mišljenje, ali bi svako i trebao da ima argumente koji su zasnovane na činjenicama. Ne, nikakav nije problem, treba bi imati široku diskusiju u društvu i dijalog, ali sa činjenicama. Evo imamo pitanje od Biljane Kosanović za doktorku Milenković. Da li i kojom vakcinom smeju da se vakcinišu pacijenti sa udruženim dijagnozama J84.1 i 27.0 i J96.1. Ja sad da vama to, korisnik sam kiselnika 14 do 16 H. Sad, mislim da se radi o bolesti koja oštećuje mišiće i da zbog toga dolazi do slabosti celog tog sistema za disanje, mišići ne funkcionišu dovoljno dobro. Znači, apsolutno treba da se vakciniše jer je u slučaju infekcije odbrana organizma zbog tako slabih mišića pa minimalna. I ako pita za izbor vakcine, nema neke preferencije. Mi sada imamo trenutno tri vakcine dostupne. I sada razmišljamo da li za mene bolja 1 ili 2 ili 3. Jako je dobro što imamo 3, jer je veći broj ljudi može biti vakcinisan. Kad bismo imali samo jednu, ja ne znam da li bi neko postavio pitanje da li mi treba ova i ona vakcina, pri čemu taj izraz kineska i ruska i američka, mislim, pruža neko svetlo na određenu zemlju. I sad neko voli Rusiju, neko voli Ameriku. I to sad utiče na opredeljivanje. Ja lično bih volala da se zove imenom ta vakcina. Jer, znate, uvijek imate neke asocijacije, prijatne ili neprijatne. Mirjana Mićović, kažem, da mislim da smo na ovo već odgovorili, ali evo pročitaću, imam astmu, alergična sam na penicilin, pijem terapiju za visok pritisak, smem da primim vakcinu. I evo mogu možda i da spojim sa imam lupus, HBP i dijabetes, da li smem da primim vakcinu i koju. Sad se to više ponavljaju ta pitanja, da li se vakcinisati i kojom vakcinom, tako da mislim, ako želite nešto da dodate konkretno, mislim da smo i odgovorili dobrim delom. Možda samo ako biste vi možda drugu glupost dodali, Dakle, osobe sa autoimunskim bolestima i koje su na imunosupresivnoj terapiji, tu ima i onih koji imaju te
sistemsku bolesti vezivnog tkiva, ali i autoimunske bolesti kože, apsolutno takođe treba da se vakcinišu i ako su na imunosupresivnoj terapiji. Nijedna od vakcina koja se koristi nisu žive vakcine, sigurno je da je bolje opet da se vakcinišu. Možda nećemo, ta efikasnost zbog imunosupresije neće biti, ne znam, 96%, nego će biti 85%, ali je bolje da se vakcinišu nego da se ne vakcinišu, a rizik kao takav, odnosno bezbednost, ne postoji, jer nisu žive vakcine, ne postoji mogućnost da se inficira sa bilo kojom od ovih vakcina, jer su, bez obzira što su različite tehnologije u pitanju. Sad moramo da se nadovežemo i pored lupusa i autoimunskih bolesti i na onkološke pacijente. Dobili smo i dva pitanja za melanom, recimo za pacijente koji boluju od melanoma. Ninoslav, 65 godina, primam imunoterapiju, treći ciklus, ima melanom, da li smijem da se vakcinišem, kada i kojom vakcinom? Pretpostavljam da misli u odnosu na primanje terapije kada da se vakciniše i generalno kakav je. Imunoterapija se daje na neke 3 nedelje, naravno između ciklusa treba da se dobije vakcina i naravno ako je osoba zdrava, nema temperaturu i nema manifestacije neke akutne, teže infekcije, apsolutno treba da se vakciniše i vrlo se od strane Evropskog društva za medicinsku onkologiju i svih profesionalnih društava zapravo promoviše i ohrabruje se ljudi, onkološki pacijenti da se vakcinišu upravo zbog toga što je se zna da je smrtnost od infekcije COVID-19 veća među onkološkim pacijentima, iznosi negde oko 7% u odnosu na onih 2 do 4 koliko je inače, tako da opet imamo onu situaciju da vakcinacija posebno u zonu opasku koju sam već rekla, da se ne radi o živim vakcinama, znači, dakle, ne postoji, radi se ili o atenuisanom, oslabljenom virusu ili o ovom adenovirusnom vektoru koji ne može da se replikuje ili se radi o informaciji o RNK koja daje samo informaciju za proizvodnju tog nekog proteina, dakle, nijedna od tih vakcina ne sadrži virus koji može da kao izmakne kontroli u imunološkom sistemu pacijenta i da se sad napravi veću štetu. Dakle, ne može. Može samo da indukuje imunološki, odnosno da dovede do imunološkog odgovora i na taj način da zaštiti. U kojoj meri će zaštititi opet to, taj deo ne znamo jer te grupe pacijenata nisu se tačno ne znamo te tačne procente, ali što se tiče bezbednosti tu nema sumnje. Znači jedino je svakako je bolje dobiti vakcinu nego se izložiti riziku da se dobije prava infekcija. I tu ne moramo da pravimo nikakvu razliku koju vakcinu, već smo to pričali, ali sledeće pitanje je na osnovu čega da odaberem vakcinu. Pa, data je mogućnost izbora, ali de facto treba smanjiti vremenski period do vakcinisanja. Dakle, ona koja je prva dostupna, tom treba da se osoba vakciniše. Ja bih samo, ako mogu da dodam, u klinici za pulmologiju u Kliničkom centru Srbije je sve vreme od kada postoji epidemija funkcionisala dnevna bolnica za maligne bolesti pluća i pacijenti su sačuvani od fizičke, odvojeni od ovog ostalog dela bolnice i jako mali broj se razboleo, pri čemu nemamo smrtnih ishoda. Tako da tu smo jako zadovoljni. Ja bih samo dodala sad što se tiče naših, ne mogu da kažem u zavisnosti od terapije, ali ako terapija daje teže neposredne neželjene efekte, znači ako daje mučninu, povraćanje, malaksalost, onda ne baš iza terapije, neposredno posle hemoterapije, drugačije sa svim za imunoterapiju, nego potom oporavku. Upravo tako, za metastatski melanom i uglavnom su ove nove opcije za lečenje i nemamo te akutne neželjene hematološke toksičnosti, gastrointestinalne, naravno ako je osoba upravo za druge onkološke bolesti prima hemioterapiju, ima neki smanjenje broja leukocita i tako dalje, ne osjeća se, nije dovoljno, treba sačekati nedelju, dve do oporavka pacijenta i u tom trenutku dati vakcinu, ali pretpostavljam da je to profesor Radosavljević govorio već ranije. Što se tiče imunoterapije, sad polako se imunoterapije za metastatski melanom i uopšte za imunoterapiju su se pojavilo se par radova koji govore u prilogu, to su zaista male grupe pacijenata, treba sačekati veće serije, da je smrtnost
među onkološkim pacijentima koji su primali anti-PD-1 imunoterapiju manja u odnosu na druge vrste terapije, smrtnost od COVID-a, od infekcije COVID-19. Tako da nećemo reći da, još je rano reći da, da je samo primanje imunoterapije na neki način kako da kažem, smanjuje rizik od smrtnosti zbog ove infekcije, svakako treba ohrabriti vakcinaciju, pre svega imajući u vidu da se većina ovih pacijenata dobro osjeća tokom terapije. A šta je sa pacijentima koji imaju cističnu fibrozu, recimo? Da li oni isto nemaju nikakvu povećanu, da kažem, bojaznu da se vakcinišu? Kolika je efikasnost u njihovom slučaju? Da li to uopšte možemo sada da, znamo? To je bolest koja, zahvata disajne puteve, dovodi do njihovih deformacija i sklonosti infekcijama, bakterijskim infekcijama, ali bolest koja zahvata i pankreas i druge organe, tako da sad ima tu različitih tipova. Ali ono što je za njih važno, oni se uvek vakcinišu protiv influence, oni treba da se vakcinišu i protiv virusa SARS-CoV-2, i to je jedini način da preveniraju tu nastanak te bolesti. Mi smo relativno skoro, pre možda mesec dana, imali na klinici pacijentkinju koja je tek dijagnostikovana te bolesti i koja je dobila ovu infekciju sa vrlo teškim oblikom. Onda, znači, već imaš oštećen sistem za disanje, imaš infekciju koja ga dodatno oštećuje. Tako da bi se izbegla ta situacija, važno je za te osobe da se vakcinišu. A posebni rezultati o vakcinaciji kod tih bolesnika nisu poznati, jer praktično u ovim kliničkim studijama su učestvovale osobe koje su se radije odazvale. Znači, nisu se rado u klinički studiji odazvale osobe koje imaju neku bolest koja podrazumeva česte kontakte. Izbjegavali su prosto ovom celom periodu, jer čitav princip studije je bio taj: dođeš, dobiješ tu vakcinu, ne znaš da li vakcina ili placebo, pa dođeš ponovo na revakcinu, pa onda dođeš da ti se izvadi krv. Znači, dolazi se više puta kod zdravstvenih radnika i šansa za infekciju je postojala. Tako da zbog toga nema podataka i, kako kaže profesorka, znači, stvarno treba neko vreme da prođe, da mi vidimo te posebne vulnerabilne kategorije kako su imale benefit od vakcinacije. Profesorka Sekulović, mislim da ovo možete možda i vi da odgovorite. Pitanje od Branke Savović. Primila sam prvu dozu kineske vakcine, imala sam jako kožnu reakciju po obrazima, grudima i grlu. U Železničkom domu zdravlja sam dobila antialergijsku terapiju. Pre 7 godina sam operisala kancer, sada sam zdrava. Nakon kancera pojavio se Hashimoto i nespecifični reumatoidni artritis. Pitanje da li mogu se revakcinišem i kojom vakcinom? Ja sam, da, ako je ta teža kožna reakcija bila praćena padom pritiska i tegobama sa disanjem, onda, mislim, trebalo bi to ipak alergolog da specifičnije da vidi o kakvoj se reakciji, da vidimo izveštaj lekara. Ako je to nešto što ukazuje na neku anafilaksu, onda ne bi trebalo da se primi druga doza i mislim da će tako i morati da postupi i ova osoba, odnosno morat će da ode kod alergologa da se proceni kakva je to reakcija bila, da bi se odlučilo da li treba ili ne druga doza vakcine. Ako je to bio neki prolazni na blaga urtikarija, onda ja bih preporučila da se uz, znači, oprez i uz premedikaciju primi ta druga doza. Ja bih isto, s obzirom da pominje da imala promjene i na sluzokoži, kako je rekla, jeste, po obrazima, grudima i grlu. Da, na grlu. Ako je imala tu promjene, to je već na sluzokožama, tu je veća briga i neophodna konsultacija alergologa. Da, apsolutno, mislim da je teško proceniti. Morali bi da vidimo neki izveštaj, jer ako je bio, ako kaže da je u grlu, ako je to, ne znam da je to vrat spolje ili na angioedema. Ako je angioedema, onda naravno veći oprez i uopšte ako je bio i pad pritiska i tako dalje. Morat će konsultacija alergologa pre ove specifične situacije. Za profesorku Branu,
U devetoj nedelji sam trudnoća, astmatičar sam već 3 godine. Da li imate iskustvo što se tiče vakcine i trudnice i da li ja kao trudnica u ranoj trudnoći sa astmom treba da se vakcinišem i ako da, kojom vakcinom? Danijela Kostić. Nije dokazana bezbednost vakcine ni jedne do sada kod trudnice iz jednostavnog razloga zato što trudnice nisu bile uključivane u kliničke studije. Trudnoća je jedan period kada je žena posebno osetljiva zbog drugačijeg sistema rada srce, pluća, zbog hormonskog statusa. Tako da je tu bolje ne razmišljati uopšte o vakcinaciji. Ako je već gravidna, onda nek se čuva, nek se uklanja od drugih i čuvaće se eto 9 meseci, jel da možda 10 da. Do posle porođaja. Da, pazite, nema podataka ni kako je to kod dojilja. Znači, da li dojilja treba da se vakciniše? Nema, zato što su kliničke studije tako sprovođene. Kliničke studije možda se sprovode, da mi ne znamo, sa decom, ali nisu objavljene. Ali za trudnice one su uvek posljednja kategorija u kliničkim studijama, to je uvek neki isključni kriterijum trudnoće. Mislim da u ovoj situaciji za trudnice zaista treba ohrabriti sve upućene da se vakcinišu i da se trudnica čuva. U onom SMPC, odnosno pustu o karakteristikama leka za Pfizerovu vakcinu, kaže se da nije kontraindikovano, ali da mora sama osoba da pristane na to. Znači, mora da bude zajednička odluka, a za ove ostale se ne preporučuje kod trudnice i zaista nema podataka. I ovo je rana trudnoća, kao što se kaže, to posebno. Da. Kaže Olja Perišić, želim da primim vakcinu, ali imam alergiju na pseću dlaku, polen, ambroziju. Koju preporučujete i da li uopšte to ima veze jedno sa drugim? Nema veze jedno sa drugim. Sama je odgovorila. Bilo koji drva koja je dostupna. Da. Vesna Dimić pita, molim za savjet, imam 63 godine, imam kožne alergije na metale, samo nemam na zlato. Imala sam karcinom materice, operisana bez zračenja. Koju vakcinu da primim? Onu koja je prva dostupna. Pa da. Pa mislim... Ovdje je sad jedan malo kompleksniji slučaj sa više udruženih, rekla bih, bolesti i reakcija. Ja ću pročitati pa da vidimo da li možemo da damo odgovor jednoj mami, Ana Nikolić. Kao mama deteta 8 godina sa celijakijom, alergijom na orah i med, povremenom pojavom alergijske obstrukcije i povremenim urikarijama sa multiplim alergijama od 6. godine na jaja, mleko, ribu, soju, grašak, pasulj, koštunjave plodove, crveno voće i povrće, penicilin, trave i sa nepredvidivim imunološkim reakcijama. Interesuje me da li bi smeo da primi vakcinu koju puštaju za decu, imajući u vidu da nije primio ni MMR zbog svojih reakcija, povremenim obstrukcijama koje se javljaju, a ne znamo im uzrok. Već lečimo antihistaminikom. Pa ja mislim, pre svega nemamo dokaze za efikasnost kod dece i upravo te kategorije trudnice i deca, zbog njih bi trebalo što više nas, svih drugih kategorija da se vakcinišemo kako bi dobili kolektivni imunitet i na kraju krajeva zaštitili te trudnice od prenošenja virusa i tako dalje. Dakle, to je još jedan razlog da nekako, ako je moguće, prihvatimo masovnu vakcinaciju. A što se tiče samog deteta, moramo prvo sačekati. Mislim, vrlo smo nestrpljivi. Neverovatno je prvi put u istoriji čovečanstva od postanka, odnosno detektovanja konstatovanja epidemije, konstatovanja prve epidemije, pa izolovan uzročnik, vrlo pa je već brzo, neverovatno brzo za nekoliko meseci, da kažem manje, za manje od godinu dana je napravljena vrlo efikasna vakcina, nekoliko čak njih, ovako izlaze i ove i treće faze, završavaju se za ove druge dve vakcine koje su kod nas registrovane. U svakom slučaju, hoću da kažem, to tako brzo ide sad, teško je sad reći za decu da li treba zapravo sačekati te studije koje se tiču dece, pa onda odlučivati za dalje, a već u tom trenutku će biti mnogo više podataka za mnogo veći broj odraslih ljudi kakva je efikasnost i neke retke, ako bude bilo neželjenih reakcija, koje opet kažem
uvek kada govorimo o neželjenim reakcijama, pa i tim anafilaksama i anafilaksama koje uvek treba imati na umu šta, do čega, a imamo to već iskustvo od godinu dana, koliko smo čuli slučajeva da je neko, nažalost, imao smrtni ishod od korone ili vrlo teške oblike koji traju posle mesecima, osoba ne može da se oporavi i onda to uporediti sa ovim 3, 4, 5 retkih neželjenih reakcija koje su povezane sa vakcinom. Da li evo sad uskoro i završavamo, imate neku ključnu poruku možda i da zaključite ovo vaš malo izlaganje za vaše pacijente i konkretno sve to i za dermatološke pacijente, da li imate neku ključnu poruku koju biste poslali ovaj put? Pa ja bih ohrabrila većinu naših pacijenata i onkoloških i onih koji boluju od alergoloških, dermatoloških oboljenja, autoimunskih, da se odluče za vakcinaciju i da se ne izlažu daljem riziku od obolevanja, nego da zapravo prihvate prvu dostupnu vakcinu kako bi ubrzali taj proces masovne vakcinacije i dostigli kolektivni imunitet, ne brzinom gusenice, nego brzinom, ajde da kažem, supersoničnog aviona, ako je moguće. Profesorka Milenković, da li vi želite da zaključite i ovu našu diskusiju? Ja bih isto kao profesorka rekla da pacijenti koji imaju bolesti respiratornog trakta, mislim na kronične, treba da se vakcinišu jer je to način da se zaštite od bolesti. Da vode računa o tome da i kada dobiju revakcinu, ne ponašaju se kao pre toga, nego da i dalje budu oprezni. Znači, vakcina nema 100% efikasnosti, ali ako ima 96%, ako sam ja onih 4%, razboleću se. Znači, mislim da i tu treba oprez. I treba još nešto u vreme vakcinacije. Znači, tada kada primiš vakcinu, treba da taj dan provedeš mirnije nego uobičajeno. Jer je to način da te neželjene neposredne reakcije budu blaže, a plašimo se kad se pojavi. Ako se posle vakcine pojavi temperatura, onda se plašimo da si dobio alergiju na vakcinu. Znači, prosto samo da bi te neželjene reakcije bile blaže, da tog dana budemo mirni, kako smo razgovarali, kao što i deca kada dobiju vakcinu, tog dana se posebno maze i paze u kući. Ja bih dodala još samo, izvinjeni, potpuno smo zanemarili temu biološke terapije za psorijazu i za inflamatorne bolesti creva. Takođe, i udruženja koje su vezane za inflamatorne bolesti creva stručna i za psorijazu ohrabruju vakcinaciju, da tu nema neke dileme. Hvala vam što ste sad to pomenuli, promaklo, prosto i toliko pitanja stiglo da ne možemo, nažalost, ni na sva da odgovorimo. Hvala vam, profesorke i jedna i druga, i zahvaljujem i u ime Foruma pacijenata Srbije. Ja se nadam da smo uspeli da odgovorimo na veći deo pitanja. Moram da kažem da nam predstoji i druga web konferencija, tu su vakcinacija u narednom periodu. Za više informacija pratite Forum pacijenata Srbije, što na njihovom sajtu, što na Facebook stranici. I hajde zaista da malo podignemo svi svest o ovoj važnoj temi, edukujte se sa strane, slušajte stručnjake, nemojte da nam ovo COVID vreme bude neka teskoba, da se osjećamo teško, nego da uradimo sve što je u našoj moći, pa ako je moguće i da negde optimistično poletimo kao na nekom cepelinu, recimo. Hvala vam još jednom, pozdravljam vas, do nekog narednog viđenja.